Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Đorđe Vasiljević, poznati kao Atila, pisac i nekadašnji osuđenik. Đorđe, dobrodošao ponovo na Balkan Info. Hvala što ste me pozvali, uvek se radujem kad sam ovde kod tebe. Današnja priča biće vezana pre svega za neke druge aspekte onoga kroz šta si ti prošao, ali u konotaciji današnjeg vremena i toga kako živimo i kako nam je društvo danas. I da li je ta linija između onog sveta, da tako kažem, u kome si ti bio i onoga gde si sada već, eto, koliko, sedma godina puna, da. Da li je ta linija sve tanja? Tako da, evo za početak da te pitam, kada čovjek zabrlja i kada stigne tamo gde stigne, kakav je bio doček tamo? Znači, za mladog momka koji je tek, da kažem, tek uradio, ne znam, nešto zašto je mislio da neće, kao i većina što misle da nikad neće biti uhvaćeni, kada sve to padne u vodu, šta se onda dešava u glavi? Pazi ovako. Prvo, pre samog početka, da napravimo jedan principijalni dogovor, kao što vole da kažu veliki sistemi kada će nekog da zeznu. Znači, ja sam, čini mi se, tri puta gostovao u vašim emisijama do sada i polako osjećam sebe kao da nisam baš najbolji sagovornik za sam osuđenički život, jer meni je, kao što si rekao, sedma godina na slobodi. Već sam polako počeo da zaboravljam, a i tamo se nešto menja sporo, ali se menja, jel? Ne održavam kontakte, jer to je preduslov za normalan život. Ne može na jednoj nozi đurina, na drugoj safetova cipela, znači sad živim neki drugi život. Deca rastu, polako shvataju, ne znaju da kažu slovo R, ali znaju da uključi YouTube. Tako da, ono što bi ja volio da se mi dogovorimo, ja ću uvijek rado se odazvati svakom gostovanju, ali danas imaš još priliku da pričamo o zatvoru, znači upucaj me sa svih strana kako možeš, a od sledećeg puta pričamo o čemu god hoćeš, padu bitcoina, razvoj proizvodnja čačkalica u Severnom Kirgistanu, znači nebitno je za šta god misliš da sam kompetentan da dam svoje mišljenje. Samo preskačemo robiju. Dogovoreno. Evo ruke. I obećanja gledaocima, evo čuli ste. Znači, idemo onda da prođemo još malo kroz to, ali svakako sam planirao da to bude iz nekog aspekta onako, bez nekih onih priča koje su svojstvene ljudima koji su prošli kroz to, a koji vole da o tome pričaju kao nečemu pozitivnom i da se hvale kako su oni bili najjači tamo. Slušaj, budale kao i korov niču svuda da ih ne sadiš. Znači, nećemo o toj vrsti. Ali, pitao si me za doček. Doček zavisi od dve stvari. Prva i osnovna stvar je zašto je taj neko mlad došao tamo, jel? Ako je došao za neko grozno nedelo, onda mu i doček nije dobar. E sad, ako je došao za nešto drugo, to opet zavisi, drugi segment tog dočeka je kakvi su ti ljudi tamo. I to je u stvari problematika. Ako pogledaš kakvi su ti ljudi tamo, u kontekstu današnjeg društva, dođeš recimo da, prvo ću da citiram, ja često citiram jednog čoveka koji je ozbiljan neprijatelj ove države, kako ga ja sagledam kao slobodni građanin. E sad pazi, ozbiljan je zato što je školovan, učen i ima godina, a neprijatelj je zato što ima interes, verovatno, da to bude, a zove se Nenad Čanak. Nenad Čanak je rekao svojevremeno, probat ću da citiram, da su Srbi narod koji se potpisuje palcem i rukuje pesnicom. On je naravno to generalizovao, što u principu i nije tako, ali je u dobrim delom upravo, pogotovo za te koji su tamo. Zašto? Zato što su tamo jer nisu hteli da se rukuju i zato što su tamo što su nepismeni ili bar neprosvećeni. Samim tim jasno ti kakav doček oni mogu da pruže. U principu, taj redosled vrednosti i njegovo padanje u našoj zemlji je došlo dotle da kad nekog nagaziš u autobusu, on se okrene i kaže nemoj da ti jebe mater, u stvari te kaže izvinite, zgazili ste me. Znaš, tako da se sve to negde menja. Samim tim se menjaju dočeci. Nekada, u vreme kad sam ja stizao, još je bilo tih
dočeka u kojima su kriminalci koji su tamo već uhvaćeni, treba provedu neko vreme, već bili po Evropi, bili su negde u svetu, videli su, ne znam, Louvre, Eiffelovu kulu, videli su Big Ben, videli su ljude koji žive drugačije i tako dalje. I onda su ti pričali, punili glavu time. Sine, ne možeš tako, treba da izgledaš normalno, nisu 90. ceo svet i tako dalje. I imao si od koga šta da naučiš. Ako si teo da se baviš time, ako se to može zvati učenje. Danas mi imamo veliku stopu narkomanije u zatvorima. Ta narkomanija se leči po principu ajde da budu mirni pa će im dati metadon, tako da postaju hodajući zombiji. Više se bave bolestima i na kraju krajeva opet ću se uhvatiti tog južnog vetra filma. Danas imamo film gde kriminalci, kad im se neko objasni da im se on ne sviđa, gađaju hamburgerom na pljeskarnici, a ranije smo imali nekoga ko je čuvao tu pljeskarnicu i tu ženu ili pravi dobro hamburger. Tako da sunovrat je svega, pa je sunovrat i dočeka u zatvoru. Da, i onda čovek kada shvati u kakvom je okruženju, verovatno prvo ide ta neka neverica, da si sad ti sa ljudima s kojima u principu van zatvora ne bi se ni pozdravio, niti bi ih ikad gledao kao mogućnost nekog prijateljstva. Samo ako si prvi put tu, ali mi imamo 9 od 10 povratnika i dan danas. Tako da se oni znaju između sebe. U principu, navikli su jedni na druge. Svako je našao makar svog dilera tu ili kuma svog dilera. Ako si prvi put tu, bilo je raznih ljudi. Sad imaš tu ljudi koji, recimo, su definitivno bili kriminalci i završili su tu i oni nekako dođu, svesni su šta ih čeka, gledaju kako da prođu što jeftinije, ako je to moguće. Gde će se vade, kako će se vade, da li će se izvade, spavaju mirno, koji su uhvaćeni, ne beže ni od koga i niko ih ne juri, tu su sigurni pa mogu da se naspavaju. I to ti je recimo jedan deo populacije. Ima drugi deo populacije koji kad zaluta prvi put, mozak odbija da prihvati gde su i to se ne primetio na ljudima veoma često, pogotovo tim koji su, ne znam, nasekirali ženu ili švaler pobegao i tako dalje, gde mesec, dva, pa čak i tri konstantno spavaju, ako je to moguće, makar na stolicama, valjda se mozak isključuje, ali ne može da živi sa realnošću. I onda jedan dan kliknu, ustanu, počnu da funkcionišu, nađu neko svoje mesto u hijerarhiji, kako god ono bilo, i krenu sve te godine, pa šta bude, prepuste se. Ili ti legnu na rudu. Da. Koliko je tebi trebalo vremena da prihvatiš to okruženje? Ja ga nikad nisam prihvatio. Ja sam bio Don Kihot, ja i vetrenjač. Ja sam se trudio kad sam prošlo je neko određeno vreme, već sam bio par godina, i shvatio sam da ništa novo neću videti. Kao prvi godinu danas se nešto dešavalo, drugu godinu smo utvrđivali gradivo, treću godinu smo ćutali, četvrtu smo počeli samo se smijemo. Shvatio sam da sam tu desam i to u razgovoru sa nekim Karićevim direktorom u Marici. On je čovjek rekao, ja ne znam šta da radim, već sam 4 nedelje tu, kad su ih podigli za neke stanove ili šta je već bilo davno, je to bilo, ima tome sigurno 2004. ja čini mi se, ili 5. možda. Ja kažem, nije problem, ja sam tu 4. U stvari, lažem te, to je bila 2006. Tad kad su je progonili. Tako je, on je čovjek rekao i ja sam tu, on je rekao ja sam tu 4 nedelje, ja sam rekao i ja sam tu 4, kaže on nedelje, kaže on, ja kažem ne, kaže on meseca, rekao ne, pa kaže on čega, vidim ja da on ne može da klikne sledeću stvar, pa rekao 4 godine, i on kaže ja bi umro. Njih se nešto brzo popuštali, obično te direktori i tako dalje popuštaju generalno, a ja sam shvatio da za društvo verovatno postaje nenormalno. Čim je meni toliko lako da izgovorim 4, a njemu je toliko teško da prihvati uopšte tu informaciju. I onda sam shvatio da ako želim koliko toliko da se vratim neoštećen, moram da menjam okolinu koliko je to moguće da meni bude prihvatljiva, a ne da ja budem prihvatljiv njoj. I to sam i radio manje više uspešno. Da, ti si, da. A kako se određuje ko je glavni u sobi? Je li to snaga, je li to poznanstvo ili šta? Ima tu svega, zavisi od sobe. To se ne možeš da generalizuješ u, ja sam došao pa sam najjači. Nikad svatovi nisu bili jači od sela. Mogu bi da ti dam primjera ljudi koji su morali da budu na maloletničkom, jer se nisu uklopili ni u jednu sobu, a soba jača od njih. Sa druge strane,
svako svakog negde u to vreme je znao. Ili je makar čuo, ili je nečiji drugar. Pa onda istraga je išla brzo, nismo uvek. Tek tamo negde za Sablju su napunili zatvor i počeli sa tim istragama od sad pa do veka. Tako da ranije se brže izlazilo, ili ideš u kape dom, ili ideš napolje i teraj. I negde to svoje mesto nađeš ako si ušao u sobu gde te baš niko ne zna, ako si ušao u sobu gde nisi najjači, ako si ušao u sobu gde nisi najpametniji, pa onda se primiriš pa sačekaš da izađu pa preuzmeš sobu. U principu sve to negde ima, ne može se generalizovati, je kao za sve sobe isti šablon. A sad ako me pitaš kako se postaje vođa sobe u istrazi, nemam pojma. To, ja sam doživao pred sam kraj kazne, imao sam 33 godine i neki klinac je ušao, to nije istraga, to je zatvor. I ja kažem, je znaš ovog, je znaš onog, je znaš onog, pošto smo iz istog kraja. On kaže, a koje ste vi godište? Pa ja kažem, oni su 81, 80, ja sam 82. Ma kaže, vi ste matura ekipa. Ja 33 godine. Tako da, definitivno ne znam kako novi vidi. To je već generacija koja ulazi u istragu. Od moje ćerke godišta pa sledećih 5 godina. To su generacije 21. vek već. Tako je, i oni se vjerojatno ponašaju shodno tome. Sad, ono što mogu sa sigurnošću ja ti kažem, da gospodar sobe u istrazi ili zatvoru ili bilo gde, nije osuđenik, nego straž. I kogod misli drugačije, se vara. Iz prostog razloga, mangupi nisu u zatvoru, mangupi su na slobodi. Samim tim što su na slobodi mangupi su, kakvi god oni bili. U zatvoru ti kad odeš na posetu i vratiš se s posete, stražar koji zna da nemaš veze sa narkomanijom, a hoće da te ponizi, sve da ti kaže da se skineš kompletan, čučnaš ovo i nakašliš. Tog časa kad si pristao na to, a znaš da te zajebala, ti više nisi mangup. A ćutiš da bi mogao da odeš na sledeću posetu da vidiš nekog. Prema tome mangupi su isključivo u zatvoru stražari. Sve ostalo je zablude. Da li ta straža, eto, ako je pominješ, da li si imao neko konkretno iskustvo s njima u smislu nečeg negativnog da su pokušali da ti napakoste ili tako nešto? Pa dobro, to je sastavni deo života. Njihov posao je da meni otežuje život, moj posao je da izdržim i da se bunim kad mogu u to vreme. Kad sam najgore prošao, ima toga mnogo, ali recimo najgore sam prošao kad sam sa posete. Su mi izlazili supruga i tada mala čerka, on mi opsovao majku i bio sam premlad, jednostavno, prebrz. I tog časa kad mi opsovao majku sam ga udario, ali to je više bila mahinalna reakcija nego što sam ja. Da sam možda razmislio jedno, dve sekunde, možda bi povukao ruku i ugrizao se za nju. Uglavnom on se posle toga i šunio na kolenima, naočare su mu ostali, ja sam te mu dodam naočare. To se završilo tako što su me razlačili vezanog u samici. Dobri broj dana, vezano za krevet lancima, pa me okrenu svaki dan. Dođe smena, pa te okrene na stomak, pa dođe na druga, pa te okrene na leđe i tako u krug. Tad nije bilo ovih humanih kožnih lisica, nego se vezivalo sa tri lanca i katancima za ćoškove kreveta. A jednu nogu ti ostaje vezano kao kompromis prema tome da se ne ukočiš sav. Znaš, i onda otvore vrata, uđu unutra i da čuju ostale samice, jer te samice više ne postoje, sad su to manje grupne sobe u prizemlju centralnog zatvora za po 4 kreveta. I kažu, Vasiljoviću, ne ustaješ na brojanje. Svi kojeg ustanem, vezan sam za krevet. Ali čuju ostali da znaju zašto sam dobio batine. I onda počeo da biju. Sa izuzetkom komandira tadašnjeg, starije komandira, Đoleta Jajcare, koji je dobio svoj nadimak tako što je sve, da li to bio crni cigan, da li to bio neki mangup, zvao Jajcaro jedna, koji recimo uđe, da mi cigaretu, upali mi upaljačem, okrene si ode. Ili, ako je baš kolega, tamo uzmi i bije zid pored mene da puca. Znači, i to je neka vrsta humanosti u tom režimu. Međutim, on je isto plaćao debelu cenu. Ja se često sećam da je govorio, kažete, on je dugo u penziji, ne znam i dalje živ taj čovjek sada. Često je govorio, ona moja živana kaže da sam budala. Njegovi klasići su uveliko bili načelnici, upravnici, stariji nadzornici, svašta nešto. On je dalje bio stari komandir, baš zato što je pišao uz vetar. Ali, ja ne znam osuđenika, pritvorenika pre toga, kasnije osuđenika, koji se vraćao zbog nečeg i tako dalje, recimo u istragu, da je ikad rekao nešto ružno o tom čoveku. I mislim da on može da, ako je umro, a volao bi da je živ, može da leži mirno. Nema ko da ga se stidi. Ima i, dakle, tih primera tog čovečija, čak i tamo, gde je uglavnom vlada ta neka, da kažemo, tamna sila.
Pazi, problem zatvora izvre, opet ti kažem, ja to mogu samo da poredim sa slobodom sada. Ne slobodom, životom. Sloboda je bila kad sam dolazio prvi put kod tebe. Zašto? Zato što je to bilo nešto par godina posle mog izlaska. Još malo ćemo doći do decenije posle mog izlaska, znaš. Glupo je sada ti pričam, razne likovi sad pričaju recimo o 90-im. A tu se bre više niko neće pitati šta se oni sećaju. Ja sam danas shvatio dolazeći ovde kod tebe da mesto koje sam mislio se nalazi na uglu Dimitrija Tucovića i Takovski u stvari jedan blok niže. Jer nisam prošao ovuda 15 godina s te strane. Zamisli, a on meni priča šta je bilo 92. A gde se seća ko tačno? Priča šta misli da je bilo, a ne da li se desilo. Ista stvar ti je i sa osuđenicima u zatvorima. Sada kažu, da li je tako, ne znam, ili vidim, i oni imaju svoj RTS, sada kažu da tamo dolaze školovani stražari, da tamo dolaze načelnici s fakultetima, da je drugačiji pristup ljudima. Možda i jeste. Ja neću da idem da proveravam u principu, ali možda i jeste tako, neću da grešim dušu. Tada je to bilo, recimo, načelnik u vreme kad sam ja stigao, što je bio Lalović. Lalović, ja nisam siguran, možda je to bio školovan čovjek, ali izgledao kao da nije završio 4 razreda osnovne škole. Kršav, jedan ogroman Stasić Crnogorac, koji jedina rečenica koju je ikad izgovorio i jednom pritvoreniku je bila: bagro, jedno u lanci, ćeš ti meni u lanci i katance. I onda ga spustio u samicu i svežu, za šta god to bilo. Znači, ja sam u jednom trenutku njemu rekao za nekog mog člana familije, koga je on morao da poznaje, jer je nekad bio taj neko i dolazio je tu, da sam ja njegov unuk. On je meni rekao na to: bagro jedna, onakog čoveka si našao da brukaš, u lance ćeš ti meni, u lance i katanci, ispusti me dva dana u samicu. Pa da, znači tako da, svaki put je taj odgovor, što god da. Da, samo varijacija na temu. U svakom slučaju, čak i među njima, opet ti kažem, u tom centralnom zatvoru je postojao jedan, šta je on bio? On je bio nadzornik, pa je radio i valjda funkcionačelnika Mačak, koji mogu se više iz godinu u godinu, kako se menja, valjda kako istiže starost, ali malo njih dočeka starost te vrste, pobegnu ljudi. Jel ti sad, iz onog vremena kad sam ja bio u zatvoru, uzmi jednog stražara i uzmi jednog osuđenika, a ja mogu da ti dam primere toga da, recimo, ja kad sam stigao u centralni zatvor, pripravnik koji je stigao mesec dana posle mene, kad su me vratili sledeći put je bio načelnik. Što je vrlo interesantno, posle određenog broja godina. Ja sam na ovom i dalje bio osuđenik, samo s 3 zvezdice. Drugačiji odnos, stavi njega i mene, sad ko što sedimo ti i ja. I zameni nam uniforme, ne znaš ko je ko. Ili da nemamo ni jedan uniformu. Ti ne znaš ko je pritvorenik, ko je stražar. Zašto? Pa provode 12 sati dnevno zajedno na ovaj ili onaj način. Više je sa mnom, ja sa njim, nego što smo našim ženom. I onda ti je to to. Da, da. Tu se faktički izgubi ta neka razlika. Jedino je razlika u... Pa on može kući ko slobodnjak. Da. Ode kući da vidi šta ima, šta su kuvali. Pa se onda ipak vrati u hotel Srem u Mitrovici da jede bolja klapa tamo, ako mu žena ne zna kuva. Da, da. Samo da podsjetimo gledalce, ti si bio u CZ-u, a posle si bio na odsluženju gde? Ja sam bio u Mitrovici, pa sam bio na Klisi, pa sam bio... Ne, ne, slago sam to. Bio sam u Mitrovici, pa sam bio na Klisi, pa sam bio u Bekstvu, pa sam bio opet u Mitrovici, pa sam bio na toj Klisi, pa sam bio u Padinskoj Skeli, pa sam završio kaznu u Okružni zatvor Beograd. Čitaj jedan blok u CZ-u. Znači, samo je okružni zatvor, jel? Da. Da li može da se poredi uopšte zatvori, ono, da kažeš gde je bilo, glupo je reći najbolje, ali gde je bilo najbolje što se tiče uslova? KPZ bolnica, dok sam bio jedno vreme tamo. Zašto KPZ bolnica? Zato što u KPZ bolnici glavnu reč ima doktor. Što je po jednog pritvorenika ili osuđenika i dobro i loše. Dobro u smislu da stražar ne može da ga bije dok doktor ili tehničar ne namigne. A oni to ljudi retko rade. A loše zbog toga što za sve ima inekcija. Sumnjivog sadržaja. Znaš, pa ti sad vidi da hoćeš ili nećeš. Ali u principu sami uslovi života u to vreme, sad ti uslovi ne mogu da se porede na način na koji se poredilo kad sam ja bio. Sve ti bolnički blokovi u to vreme su imali TV salu koja ima televizor, dok u centralnom zatvoru nije postojao ni radio. Mi smo morali da imamo pobunu od 2004. da dobijemo prve radio. Zahvaljujući Miroslavu Miciću,
Čini se da je on stigo. Onaj Aca Jovanović je nešto napravio, pa je došao Miroslav Micić. Ovaj, izuzetan upravnik bio. I posle toga smo dobili televizore tek 2006. i to na baterije. LR14, ovaka baterija može čovjeka da ubiješ njom. Znači, dok nisu stigli ti akumulatori, a sad se već razvodi struja svuda ili je razvedena, pa imaš televizore. Zašto je to bitno? Zato što je negde u principu u redu osuđen si, to je ono što ja često ponavljam ljudima. Ti si osuđen na zabranu mere kretanja slobodnog ili si nešto počinio. Neko će tamo da te vaspita ili ne vaspita. Znači, obično je to ne vaspita. Sa druge strane, nisi osuđen da nemaš ulazne informacije, da nemaš pravo da se čuješ s kućom, ako imaš kuću posle tog broja godina, da čitaš novinu u ponedeljak od petka, ali stražu mrzi da ih podeli subotom i nedeljom, da nemaš struju, recimo u određenim sobama povremeno, da ti je zimi hladno ili ne radi grejanja, on ti ne da grelicu, da ti je leti vruće zbog toga što ti ne da ventilator od kuće, a nema čim da te oladi, a 46 stepeni u onoj sobi, znači da se kupaš hladnom vodom, razumeš konstantno ako hoćeš da treniraš pa ti pucaju kosti i tako dalje i tako dalje i tako dalje, da jedeš loše zato što je neko pokrao prvu kuhinju pa na putu do tamo pa mislim stiglo kod tebe u izolaciju prazne makarone, ne vidiš ni kockicu narezka u njima. Znači gomila tih stvari, ti nisi osuđen na to. To ide pride. Zavisno od zemlje do zemlje i onoga ko vodi, jel, celu tu priču u tom zatvoru, jer svaki zatvor je mala država za sebe, tehnički. Živiš bolje ili lošije. Nema razloga da ljudi, recimo u Sremskoj Mitrovici, budu gladni, sem ako rade u kuhinji, svih mrze zbog toga u to vreme. Opet ti kažem, ovo je sve iz tog vremena. Da, da, da. Zbog toga što jednostavno ulazi dovoljno hrane, mesa, konzervi, možda to nije kvalitetno, ja nisam ni znao da postoji Pik Bečaj u stečaju, dok nisam vidio tamo. Nisam znao da postoje sardine Interfish, ni šesta klasa. Znači, on izgleda kao komad sardina, ali ta sardina mora da ima 2,5 metra. Ali bar mi je daj dve. Pa, ja ću nekako da pojedem to kako god, pa sam sit. Što mi daš jednu koja mi liči ni na šta i još sam gladan. Tako da su to sve stvari na koje ti nisi osuđen, ali se dešavaju. E, zbog svih tih stvari, ja te bijem zbog ovog ili onog, ja ti ne dam ovo ili ono, pa te onda opet bijem. Pa ti si meni gladan pa nervozan, pa te opet bijem zbog toga, jer kad si nervozan to pokažeš. Pa onda tebi je zima pa tražiš svoja prava, pa te opet bijem što tražiš svoja prava. I tako u krug prolaze manje stvari koje su takođe bitne za funkcionisanje, a njih se niko i ne seti. Svašta bi mogla se priča o pravdi. Pravo i pravda nije isto. To je prva stvar. Druga stvar, ako ćemo da pričamo o bilo kakvoj pravdi, ili bi trebalo da me nauči napolju, da bi ja bio pravedan, a ne trpao ljudi u mašinu za mlevenje mesa i tako dalje, trebao bi da vidim neki delić te pravde. Kakva god ona bila, da je osetim. Vidiš što je ovo lepo, onaj tračak sunca kroz onaj prozor, pa lepo toplo mi. Ajde vidim kako ću ja to da radim. Znaš, međutim toga naravno nema. Pazi, pritom opet ti kažem, paralelna Srbija, ne duboka država, paralelna Srbija. Zatvori su, da se ograničimo, zatvori su paralelna Srbija u smislu da su oni država za sebe. Jednostavno takav je sistem funkcionisan. Ali su vrlo uporedljivi sa Srbijom koja funkcionuje još okolo. Vratit ću se opet, ja mislim da sam to već jednom rekao, ali to je strahovito dobra rečenica, čak i bolje od one Čankove. Zatvori su ogledalo društva, Dostojevski. Kraj. Nema zareza, nema kraj, tačka i kraj. Nema šta da se dodeli i oduzme. I to je tako. I tamo, u situaciji kad možeš malo da izađeš na vazduh, opet je sve to, da kažemo, u nekim pogledima sa svih strana. Da li čovjek obraća pažnju na to? Da vide, aha, ti pričaš sa ovim, ovaj priča sa onim i ostalo. Zavisi opet od situacije koja je stigla u zatvor, ko je s kim dobar, zašto je dobar, čiji zatvor, ko smatra zatvor svojim, što je totalno kretenski, pritom smatraš zatvor svojim. Ja sam gledao ljude koji slave slavu u sobi sa sve svećom, mislim, druže, slaviš slavu u kući, kakav kolač u zatvoru, pa nije u našoj, ovo je stražin. Mi smo imali zajebanciju na temu toga da sam ja čvrsto tvrdio da jednog dana će centralni zatvor u Beogradu, pošto je neefikasan, postati tržni centar. Neko će ga otkupi. Ja ću baš tu ćeliju kupim da bude moj lokal, samo ako budemo par. Navikao sam se, pa ću stavim krevet svaki godin dana, da idem dva dana da se odmorim. Znaš, toliko dugo sam proveo tu. A mi nije palo pamet da slavim slavu tu. Znaš, nije to moje, to upravnikovo. Znaš, tog trenutnog upravnika, inače je državina, jel?
Tako da, primjera radi, kad si me to pitao, mada je to sad davna priča, u Beogradu, kad smo bili u centralnom zatvoru, tad je uveden onaj termin hajat, pa interkontinental i to, za ove specijalce i tako dalje, bili su primjera radi firmaši, i bili su, ne znam, Zemunci, bili su ovi, bili su oni, i mi smo nekako te firmaše uopšte, pa čak i veterničane, jel, koji su isto bili tamo, doživljavali kao naše. U principu, tamo je zid, tamo je stražar, ti si odero bijaš ko ja, znači mi smo jedno. I jebi ga, kad smo došli u Mitrovicu, firmaši i veterničani koji su bili napolju su iz Ljubiše i postadoše neko i nešto, a odjedno smo mi Beograđani. Znaš, eto problema. Volim šalu kad je vreme nije. Mada i to se reguliše pre ili kasnije. Znaš, ova država ima, to jest ne ova, ali država ko država ima običaj kad neko previše problema pravi da dobije vikend pa se ne vrati s njega. Pa se samo od sebe sve reši. Dešava se. Da. Opet to što kažem, neko ti zameri da li si razgovarao sa ovim ili sa onim i ostalo, je li ima toga? Šta ti radiš sa njima? Ja ne znam, opet ti kažem šta ima u današnjem vremenu. Ali u ono vreme se tačno znalo ko s kim može da razgovara, zašto razgovara, kad razgovara i sve to bilo uplanirano. Hijerarhijski su zatvori bili jako dobro organizovani u neformalnom sistemu. Jer kad nisu dobro organizovani, straža mora puno radi. Kad mora puno radi, mora puno piše. A nikad nismo učili da pišu. Oni su učili da biju, ne da pišu. Tako da su gledali da postavljaju stvari tako da neformalni sistem funkcioniše i u tome već hijerarhijski se zna ko je ko i šta je šta. Još tih interesantnih stvari u odnosu na ovaj svet ima u pogledu tog odnosa, ajde da kažemo, ovo si pomenuo za ovog stražara, za ovog čoveka za koga si rekao da može mirno da počiva ako je preminuo ili da živi, ali... Kako, da li si nekad razmišljao taj neki koji samo bije, na primer, on ode, znači on bije, ne znam koliko im je, kaže 12 sati radno vreme, onda ode kući. Sad je manje, u jedno vreme je bilo ono pola, pola, ko policija, sad ja mislim u tri smene, mislim. Da. On onda ode mirno svoje ženi, deci i ostalo, i onda se vrati ponovo da bije i tako. Jel si nekad razmišljao, stavio se u njihove cipele, što bi rekli ovi zapadnjaci? Ne trudim se. Znaš zašto se ne trudim? Svojevremeno je jedna nadrealna situacija u kojoj ja sedim sa jednim poznanikom, dogledam kako na najgore moguće načine muče čoveka koji je silovao ženu živu pa nastavio da je siluje mrtvu. I držeći ovako, a to moj drugi put da dolazi za silovanje, ovaj put mu je preminula, držim cigaru, vučem cigaru, osjećam se jako neprijatno, zašto je meni mučno to da gledam u principu, ne mislim da nije zaslužio, čak i gore. I kažem tom čovjeku koji je pored mene, ja rekao ne razumem, rekao ovog čovjeka, mislim čovjeka, po znacima navoda. Prvi put je dobio 4 godine, sad je ponovio, dobit će 18, tad je valjda bilo maksimum 18, znam da sam nešto to pratio. I onda kad izađe, opet će da napravi isto. Ja ne shvatam kako može svaki put da prolazi ovu istu torturu, a i gore. A kaže ovaj meni, moj, i kaže odlično što ne shvataš. Da shvataš bio bi isti kon. Super je, kaže, što ne shvataš. I ja se držim toga. Znači, ne shvatam, ne želim da shvatim, u principu, verovatno u kući dođe dovoljno umoran i taj stražar i dođe dovoljno, sa dovoljno izbačene negativne energije, pa ne bije decu kući, bar nečem korisno smo poslužili ovamo, znaš, ostavi svoje frustracije na nama. Znači, jednostavno to je neljudski način ponašanja koji bi trebalo sankcionisati. Nažalost, ne sankcioniše se. Čini mi se da je postojala priča da kad je došao Zoran Đinđić, doktor Zoran Đinđić, na vlast, zbog tih raznih tortura i svega, pogotovo Miloševićevo vreme i tako dalje, su radili, hteli su da urade lekarske preglede za sve stražare, da se vidi ko prolazi između ostalog i taj psihološki test. I počeli su, ne znam, više od kog zatvora i shvatili da tamo 2/3 njih ne prolazi i odustali. Samo su to stavili po tepih i odustali od toga. Mislim, ko će se uhvati da radi to. I tako to tako funkcioniše. Opet ti kažem, isti je princip ko u državi. Kako da smiriš? Recimo, negde svaka nova vlast dovede novog upravnika. I sad je pravo pitanje, ko ima vlast u zatvoru? Ja često volim da kažem da je upravnik politička figura. Zato što pravo vlast ima obično zamjenik upravnika ili načelnik straže koji još nije stigao postane zamjenik upravnika i oni znaju koje je stanje na terenu. A upravnik ovako kad se pojavi čovjek, on želi da promeni stvari.
povezat ću ti taj princip opet sa državom. Kažete, ja sam slobodni građan ove zemlje, zamisli, niko me ne plaća, a umem da mislim. Ja sam ozbiljan element problematike u ovoj zemlji. Tako reći, državni neprijatelj broj dva, da ima jedan ispred makar. I poredim stvari. Da se ogradim, pošto će ovo malo da potreje, da provam da ti napravim paralelu. Prvo, ja sam ustrojen tako da ne verujem u republiku. Monarhista sam. Samim tim principijalno ne verujem u predsjedništvo. Ali drugo, rekao bih da je današnji predsjednik, i to govorim kao slobodan građanin ove zemlje koji treba da izađe na izbore, makar dovršio više stvari nego svi oni od početka višestranačkog sistema. Gde će to nas odvede, vidjet ćemo. Ali u principu ne mogu da mu dam glas, zato što sam protiv predsjedništva, a sa druge strane, trudi se čovjek. I ostaćemo na tome. Pritom nikome ne plaća, još jednom da ponovim to. Međutim, kao slobodni građanin ove zemlje, predsednik ove zemlje, zameram tri stvari. Prva stvar, a povezat ću to posle sa zatvorim, prva stvar je što nije sproveo lustraciju kad je došao. Zašto? 90. godina, kad je njegova politička opcija u kojoj je bio, participirala sa Miloševićizmom u onim mrvicama, 98. čini mi se, mi smo imali vic koji je glasio ovako. Kaže da je Hitleru dat pribor za crtanje, svih onih pizdarija od Drugog svjetskog rata ne bi bilo, zato je Šešelju dat zemlju. Ali čitaj Šešelju, ne Aleksandru Vučiću. Što znači da je sve dogovore, dilove, tikve i ostalo radio Šešelj, ne Aleksandar Vučić. Znači, onog časa kad je došao naš predsednik na vlast, kako god, prvi potpredsednik vlade, mislim, nebitno je kako ćemo to formulisati, on nije imao dugove i repove iz tog vremena. Nije se on dogovarao. Obično u tu poziciju dođeš kad imaš revoluciju ili rat. A on je dobrim planiranjem i sa dosta sreće uspeo sve to da odradi bez krvoprolića. I umesto da nas reši onog šljama što je pao s motora, onog šljama što se drogirao po skupštinskim WC-ima, onog šljama što je obećavao 1000 evra za akcije, onog šljama što je propagirao gej paradu i svi ti šljamova tako u krug. Onaj što je vozio Juga. Recimo tog što je vozio Juga. Više ne može, toliko ima šljamova da ti ne može izađeš na kraj sa njima. Pa čak i one što je lupala štiklom u dosu, glumila Hruščova, Hruščov beše lupo u Ujedinjenim nacijama ili Brežnjev, više ne mogu se setim. On ih je sve ostavio u nekom poluživotu, znaš, po tom političkom poluživotu. I nekako se osjećajno pravio nas budalama. Druga stvar koju mu zameram, opet ti kažem kao slobodan građanin ove zemlje, zameram mu što je dozvolio da od lokalnog nivoa, i to pazi, od nivoa Babasere, pa do parlamenta, svi oni koji su prošli više stranaka nego što imaš nacionalnih manjina u ovoj zemlji, sad više ni ne menjaju dres, sad imaju čičak traku, samo menjaju amblem, su se uključili u tu priču kao po principu ima nas više pa bit će manje neprijatelja i počeli da rovare iznutra. Mislim, zašto ti ljudi mogu opet isto da rade i opet na isti način da funkcionišu ako je došlo novo vreme u kojem mi gradimo, stvaramo, bujamo, samo napred i tako dalje. I treća stvar koja me negde izluđuje, i to na ličnom nivou. Dakle, ja sam jednom davno prekršio zakon. Davno, mislim, iz mog, ako gledaš iz ugla svemira, to je bilo ovako, ali iz mog ugla života, prekršio sam zakon pre 20 godina, dobio svoju mericu pravde za to, odrobio svoju mericu pravde i izašao, shvatio ili nisam shvatio. Ja sam slučajno shvatio s podršku žene i svih ostalih i nastavio normalno. Trudim se da vratim nešto društvu kroz svoj bilo kakav rad. A recimo svaki dan me sa javnih servisa razno raznih, razumeš, samo što ne iskače više, kad gledam filmove iskače čak, mada retko, znaš, to je strašno, ja sam toliko umoran uveče kad dođem s posla da recimo Dine sam gledao 17 dana, jako traju 2 sata i ne znam, 20-30 minuta. Sad zamisli tih 17 dana, svaki dan mi iskoči nešto, razumeš, strašno. I bombarduješ me informacijom da je onaj ološ što je uništio, zato ti kažem na ličnom nivou, ja sam se igrao u parkiću u Pionirski grad, to je bilo predivno mesto i vrtić u tom i tako dalje, išao sam 2 godine u njega. Uništio takvo jedno mesto, bi napravio onog velikog brata, pokrao neke silne milione, ima nekih silnih stanova i tako dalje, i on i dalje šeta. Pa čekaj druže, što sam ja robio? Gde je bila pravda za mene da ne robijam? Ja sam mnogo manje oštetio državu nego on. Mnogo manje oštetio ovaj narod nego on. Moje možda prebrojiš na prste.
Njegove, koliko shvatam, ne može da prebrojiš ni na milione. I on i dalje šeta iz godine u godinu, rovari, zeza, pravi probleme, žali se ambasadama i tako dalje, a ti to puštaš, kako je poruka koju šaljemo. E, te tri stvari ja zameram predsedniku. Sad, pazi, ajde se vratimo na onaj zatvor. Dođe novi upravnik koji je novi predsednik. I kažu mu, slušaj, trebalo bi sprovesti lustraciju, imamo stražare koji su mnogo tukli, trebalo bi da vidimo šta ćemo sa njima, razumeš, gde ćemo ih, on kaže, dobro, sad ćemo mi to, ko nam je ovde najbolji, pa kao najbolji nadzornik trećeg paviljona. Dobro, on će to nama da reši, daćemo mu funkciju, zamjenika načelnika, pa da vidimo. Međutim, dođe zamjenik trećeg paviljona i kaže ovako, da, ja sam za vas, to je super i sve tu u redu, a moj kum je taj jedan koji bi trebao bude lustriran, on je nadzornik prvog paviljona, krstio mi dvoje dece, ma kako ćemo? Pa dobro, šta ćemo da radimo s njim? Pa daj ga prebacimo peti paviljon samo da polu otvoreno, da ga ne vide ovi ovamo jedno vreme. Pa dobro, ajde nekako. I tako prođe ovaj, prođe onaj, nastave svi, sjaš i kurta, duzijaš i murta, razumiješ, svi opet biju, svi opet maltretiraju, samo u različitim paviljonima, obrnu se. Pa po dva, isti princip kao i ovamo. Došli su novi stražari, ovo mi je ovaj rođak, ono mi je onaj rođak, ono mi je onaj rođak, aj možete vi. I sad ovaj napravi grešku tamo, neko kakva god ona bila, i oni kažu, aj, sad ćemo tebe. A on kaže, pa čekaj, niste ni onog nadzornika prvog paviljona, pa nemojte ni mene, meni prvi put njemu 12. Razumeš, oni kažu, dobro, ajde, nećemo ni tebe. Razumeš, i to tako iz godine u godinu tehnički se ništa ne menja. Onda jedan dan ode taj upravnik. Dođe novi upravnik, promenila se vlast, razumeš, onda on, recimo, taj novi upravnik bude Batićeva švalerka, Bog da mu dušu prosti, ona žena kaže, pa ja ne znam, recite vi. Ovi opet zamene ceo krug, isto sve, samo i poređaju opet i ajmo krug. I to tako do penzije. Isti princip kao i u Srbiji. Identičan. Da. A oni koji su bili spremni da zarad nekih, evo ti možda kažeš zarad čega, da govore šta se dešava u sobama, šta se priča između osuđenika i ostalo. Evo, recimo za početak, šta mogu najviše da dobiju ti koji to rade? Od uprave zatvora. U današnje vreme, nema pojma. U ono vreme su mogli, pričaš o cinkarašima, da. Šta su mogli dobiju? Mogli su dobiju u nekoj najsvetlijoj varijanti, mogli su dobiju odlazak u poluotvoreno. Neko. Mogli su dobiju zaštitu ako se nečeg plaše, tako što će njih prebaciti u izolaciju. Ako dovoljno puta naprave glupost, neće više te koji ih jure da prebacuju nego njih. I mogli su da dobiju ćebe u slučaju pobune, da mogu da budu iznešeni. To je otprilike negde, u globalu sve ostalo su finese. Znaš, to je jednostavno, u zatvoru ne postoji uzbunjivač. A da ti kažem nešto, šta su dobili ovi uzbunjivači koje smo videli po televiziji u zadnjih par godina? E, tu isto su dobili i ovi tamo. Znaš, ako mi baš mučaš za jezik, reći ti. Ali identično. Da. Znaš, niko ne voli uzbunjivača. Nisam ni razmišljao stvari koliko je to slično, a jeste. Negde nepravda, opet ti kažem, pravo i pravda nije isto. Nepravda u zatvoru počinje od najmanjih pa do najbitnijih stvari. Mi ćemo sad trenutno pričati o tome ko dobija batine ili ne dobija. Ajde pričamo o drugim stvarima, ajde pričamo o ekonomskoj varijanti u zatvoru. Šta ćemo s tim? Vidi sad, jedan osuđenik koga je zaboravila majka, bajka, familija, deca, rođaci, prijatelji, komšije, lokalni grad i tako dalje, mora da nađe način da preživi. Pored te sardine koje ne valja jedna. U ljudskoj potrebi je da zapali cigaru kad je stresna neka situacija ili kad mu se pali. U ljudskoj potrebi je da popije kafu. I sve to ili će da radi na neku kombinaciju ili bi mogao da zaradi neki dinar. I sad naš zatvor je postavio stvari da onaj ko radi može i da zaradi. I tu dođemo do poređenja s državom. Vidi sad ovako. Kaže tebi današnja vlast, neko iz ministarstva ili finansija, danas je plata 500 evra. Zvuči sjajno. Da se razumemo, prosečna plata, naravno. Neću čak ni da ulazim da je to prosečna plata u Beogradu zajedno sa jugom Srbije, pa i tako dalje. Nebitno je to. 500 eura na nivou državi, super je. Međutim, gledaj se kako to izgleda u praksi. Ja sam radio u jednoj nemačkoj firmi, neću da imenujem zašto, zato što ništa ona ne radi što ne rade drugi. Ako sad kažem, eto je ta firma ispašće, evo sad je otišao, pa mislim priča. Ne, sve firme to rade u krug na isti način. I tebi je, recimo, plata za rad od ponedeljka do petka minimalac. 34.000. E, onda ti, ako radiš treću smenu, znači rotacijom prva, druga, treća, onda imaš 26% na to koliko bi bila druga smena, imaš u toj trećoj. Pa onda ako radiš subotom, onda ti je 26% na to što si radio subotom.
i to moraš, prođe cirkularni mail i kaže, recimo, ova subota je obavezna, radna i obavezna, i ne možda ne dođeš. E, onda ako hoćeš da radiš i nedeljom prepodne, ili to ne možete natera niko, onda ti je duplo. Neki valjda 190%, tako nešto. I sad dođeš ti do cifre, kad sve to tako skupiš. Dakle, sve radne dane, jednu noćnu smenu u toku meseca koja te zapala, nekad i dve, ali ajde jednu, sve subote i sve nedelje. Ti dođeš na 62.000. Bravo, preko 500 eura. Znači, i na to ti uplate 4.000 topli obrok za 22 dana, pošto u subotu i nedeljom govešan nešto ne računaju. I prevoz. I sad kako ko, recimo ta firma imala svoj prevoz, pa ti ga ne uplati, tu dođeš na 66.000, vidi, to je već 550 eura, pa malo i jače. Ali živiš, jebate. Ali kad si stigao da odeš detetom ovde, kad si ga odveo da jaše konjak, ako živiš na selu, kad si ga odveo na priredbu, kad si ga odveo na predstavu, kad si bio dovoljno odmoran da ti se ne trese kašik u ruci. Jel to što ti je radno vreme 8 sati, u stvari čitaj 10, pogotovo ako ne živiš u Beogradu, sad treba da stigneš tamo, sad treba da stigneš vamo i tako dalje. I tu dođeš do toga da 30 dana si ti rob nemačke, kineske ili one fabrike, zarad toga da bi postigao ono što recimo u Evropi imaju sa, ne znam, četvorodnevnim radnim vremenom, sa petodnevnim, šestodnevnim i tako dalje. Princip tih sati je u zatvoru isti. Vidi sad, kaže ZIKS, zakon izvršenja krivičnih sankcija. Plata jednog osuđenika kao naknada za rad, to jest ne zove plata, zove naknada za nešto što je uradio, jer ako ima platu mora da ima i staž. Naš problem ozbiljan. Je 20% od republičkog minimalca. I to ti je to. Da li si ti išao 3 dana, 5 dana, 7 dana u pogon da praviš krevete, kasete, maske i tako dalje, što je bilo popularno i svaka čast ljudima da su to radili u zatvoru, jer je to lepo, treba pomoći državi. Ipak se vraćamo u tu državu kad izađemo iz te paralelne države. Je, znači, 6.800. Ako ti je minimalac, 34.000. Ali, setila se upravo, mnogo to njima, razumeš? Pa sad, recimo, bila je magla 4 dana nedeljno, pa ne sme da ih izvede zbog magle da neko ne proba beži na zid. Pa mu skine sate za to, podelimo na sat. Pa opono, pa niko ne dobije preko 2600. U vreme kad sam bio ja, možda i sad i više. Razumeš? Mada i tačno mi se bio manji minimalac, istini za volju. I tako dobiješ, uvek se znalo da je, recimo, plata u zatvoru radio ti ko konj. Jel ima ljudi koji radi u zatvoru ko konj, stvarno? I u pogonu, i ovi cvećari što na minus 20 i dalje nešto kopaju svaki dan i tako dalje. Plata ti uvek bila boks drvenih cigara, a drvene cigare su bile sve što ispod bonda. Tad je bila i Morava, i Drina, i Vek, i jebem ga što je sve bilo. I recimo pola kile turski kafe. I to ti je plata. Nema veze šta pišu u ZIKS-u. Princip kao u državi. Nema veze koliko je u stvarnosti prosečna plata. Niko nije rekao u državi da ti je to prosečna plata za 31 ovaj radni dan u februaru, koji ima 28. Da, ili dobit ćeš platu 29. februara. Tako nam je, kako nam je. Znaš šta je problem? Ono što ja shvatam kao problem tu je što je ova zemlja od 80. čini mi se, volim da budem precizan, kad kažemo sad mislim 1980. je bila u stagnaciji, pa u sunovratu, pa u tranziciji. I nikad kraja, druže. Mi se u 21. veku bavimo zašto je bio vlažan ugalj, u njemu bilo više blata. I pritom dođe, zaboravim se kako se zove gospodina, znači, mada ne liči na gospodina. Grčić. E, Grčić, sjajan čovjek, on opisuje varijantu i zatvora i Srbije. Pazi, on je paradigma svega. Dođe čovjek i kaže ovako, sjajan intervju, nekoj novinarki, novinar, više ne znam, gledao sam na vestima, onako poluumora. Odgovornost za nestanak struje je lično moja. I zato sam ja smenio 4 direktora EPS-a. Znači, pa druže! Da. Da ne pričamo da je on u nekom vede stanju, tipa 4 godine duže nego što je zakonski moguće. Ja dalje ne znam ništa o tome. Pazi, neću da grešim dušu. Vidao sam jednu svinjsku glavu, razumeš, koja je izgovorila takvu glupost. I onda dođe predsednik i kaže, računajte da je smenjen. Molim lepo. I to čak i zvuči okej, nemam ništa protiv, ali znaš šta je problem? Podsjeća me opet na zatvor. Dođe tamo upravnik i kaže, računajte da je smenjen. I onda on ode u polu otvoreni paviljon da se zajebava na ovčarniku, da može 15 dana pije i da se ne pojavi, kao što će ovaj da ode da bude savjetnik savjetnika levog konobara u desnoj državi. E, to mi je problem. Ja ne vidim neku veliku... Pazi, poenta moje priče sada nije da je Srbija jedan veliki zatvor. Mada mi moglo da liči na to, znaš. Poenta moje priče je da vrednosti društva su nam u ozbiljnom sunovratu.
I samim tim tako i u zatvoru. Znači, odvraćamo se na to da su u zatvoru gledalo društvo. Znaš kako, ja kad imam nedumice, a imam ih, bez obzira što imam 40 godina ove godine, ja imam jednog kuma mog, za koga ja često kažem, žao mi što mi nije bio otac, isto su godište, možda ne bi napiporao bio nikad, koji je onako kršni krajišnik, domaćin, stigao u poslednjim danima, a ne u prvim, što je inače meni jako bitno. I ja kad imam neku nedoumicu, ja dođem i kajem, kume, pošto tvoje mišljenje verujem, šta ja da radim? Nije mi ovo zbog ovog. A on kaže, majko, sad ćemo da vidimo. I to je čovek koji kad bi mi rekao, idi na Beščanski most, iskoči na glavu dole, bit će dobro i tebi i tvoje porodici, ja bi skočio. Nema veze što po logici ne može da mi bude dobro, ali ako je rekao kum, to je tako. I ovde mi pitam njega. A današnji mladi, razumeš, kad hoće da imaju neku nedoumicu, a ja verujem da današnji, recimo, 18-godišnjak, 19-godišnjak i tako dalje, godišnja, godišnjakinja, nebitno je, imaju mnogo više nedoumice nego ja, oni uzmu i pogledaju klip Baki Prast, da nađu rešenje. E sad što je problem, vidi, Baka Prasa sigurno zove tako, ako sam dobro shvatio, pošto i to ne pratim puno, njegov otac je sveštenik, ne vjerujem da ga krstio ko Baka Prasa. On se zove Bogdan Ilić, a njegov otac Nenad Ilić je... Da, on je bio đakon. Kako sam shvatio, svešteno lice. Da, da. Sad je u Amsterdamu, tamo u okviru crkve, ne znam tačno da li je episkop. Ali u principu ovaj je, znači, mogao da ima normalno vaspitanje. Odlučio se zove Baka Prase. Zašto ne prati? Meni je Baka Prase u rangu Jelene Karleuše. Da se odmah razumemo. Šta to znači? Znači da oboje uzimaju pare na glupost ovog naroda, samo uzimaju više ili duže, i da ne znam, nijedan njegov klip i nijednu njenu pesmu. To je krajnji domet moj oboje. Međutim, opet dođemo kao neko ko bi želeo da misli. Pa makar ju samo informacije koje mi daje RTS, Pink, ne mogu na N1 da gledam, mada će vjerojatno mnogo ljudi da me razapne, zato što volim konstruktivnu kritiku, a ne volim napadanje za sve i svašta, pa čak i ono što valja napadaš jer ti neko tako rekao. Malo mi to nervira, znaš, ne vidim svrhu toga. A gubi se srž onog što stvarno nije u redu. I sad recimo ja to što sam čuo za tu tragičan taj slučaj i što sam čuo što je on uradio, ako to jeste tako, zašto sam ja opet bio na robi, a on neće biti na robi? Pa da napravite primjer, od njega to ne sme tako. Ja znam da je pipavo i svestan sam, baš sam pričao s mojim ćerkom koji to mnogo bolje prati, gde je granica između uvrede i slobode govora? To je jako pipava stvar. Nekako probao sam da uporedim to detetu. Čečil je svojevremeno rekao onoj gospođi ima anegdota da je ružna kao svinja. Ona njemu rekla, gospodin Čečil, vi ste pijani, on joj rekao, jeste li, ja ću sutra se otrezni. E sad, da li je Čečil trebao da napipa robiju, da je ovo recimo skočila s terase to veče, a definitivno ne smeš tako da se ponašaš ni prema odrasloj ženi, a ne prema devojci koja se tek formira. I vidi da ti kažem iz svog ugla da je moje dete izvršilo to što je izvršilo, ja bih ga ubio. Koliko god to se zvučalo strašno i skandalozno, ma ne mogu ti oprostim dete ni zbog čega. Da li je to dete moglo da ta devojčica ugasi se sa društvenih mreža, pa nema taj provjerojatno je mogla, a zašto da beži pred bilo kim? Znači, ako nije tako, onda ja sve ovo što sam sad rekao je greška, taj dečko je nevin i upropastit će mu život. Koliki god da je iz mog ugla po onome što čujem, kreten. Znači, nema tu ti granica. U zatvoru ti je mnogo jasnija granica slobode govora. Ne smeš da kažeš ništa. Ende. To je za neki dobro. Znaš? Moj pokojni deda je govorio još 80. godina da je mišljenje tih dana postalo kao dupe, svakoga ima. Znaš, pazi, još jednu stvar, da budemo pošteni prema svemu ovome što sad pričamo. U normalnoj državi sa normalnim vrednostima, normalnoj Evropi, normalnog sveta, ja ne bi sad sedeo kod tebe. Znači, šta je, kome, koga ja da naučim čemu? Šta ja tačno da kažem? A strašno je kad pročitam bilo gde ili kad mi priđe neko na ulici koji gleda emisiju i kaže, vi jako pametno pričate. Ama ljudi, ja ne treba jako pametno pričati. Svi ostali treba pričate meni jako pametno, kako ja da se uklopim u društvu. Nemoguće je da ja imam pametne stave, a došao sam okružen zidovima 6 metara. Šta kao, imao sam vremena da razmišljam. Ne,
Nije to baš tako, nego jednostavno sve, mi imamo sunovrat. To je strašno, znam da sad više ne pričamo o zatvoru, ali to su stvari koje mene pogađaju, ja više nisam osuđenik. Znaš, u zatvoru nemaš kada te pogađa nešto. Daću ti jedan prost primer sunovrata ovog društva. Imamo levi velikana i imamo levi zaslužni građana. Razlika je u sljedećem, pretpostavljam da ti znaš, ali zarad aleja velikana je nastala u Kraljevini i mogli su se sahranjuju i mogu da se sahranjuju nasljednici, ali aleja zaslužnih građana su ljudi koji su nešto učinili za ovu zemlju, za ovaj narod i sad su tu sahranjeni gde su razdvojeni od supružnika, recimo, kao u slučaju Miloša Crnjanskog, gde žena nije mogla ni da ga vrati, ni da bude pored njega, ali eto, oni su nacionalno blago ove zemlje. I sad dođe meni, recimo, neki Crnac, iz mi ne je pisao, meni je jako drag, nikad nije bio ovde, ja ga provodim kroz Beograd, jel? Ovo je slučajno na arhitektonskom fakultetu, pa mu ja pokazujem hram Svetog Save, jel, Bože moj, koliko mi volimo i našeg prvog utemeljivača crkve, koliko volimo i pravoslavlje, pa ga odvedem dole da vidi spomenik Stefana Nemanje, koji je sjajan, znači da vidi i tog utemeljivača države, pa ga odvedem da vidi Kalemegdan, zašto je to tako lepo sređeno i urađeno, da mogla se brani dva puta od Turaka i tako dalje. Pa ga recimo spustim do novog groblja, zašto? Zato što je to neko svojevrsno čudo arhitekture kod nas u Beogradu, stvarno deluje masivno i tako dalje. I uđemo u aleju zaslužnih građana, i sad kao, ko je ovo, pa znaš, to je Vasko Popa, on je napisao Roma Kora, bio je veliki pisac svog vremena i tako dalje, dobro, ovo, pa kao, to je Paja Jovanović, on je slikar, jel, to je čovjek koji je naslikao možda najpoznatiju ili najprodavaniju sliku. Ja se sećam da u prošlom veku, gde god sam ušao, jedna reprodukcija toga je bila, mislim, sve obe Srba. Čuveni onaj veseljak s dve kubure, mislim, naravno da znam koja je nebitno, ali baš malo karikiram, šalim se. Evo odmah do njega, u stvari nije do njega, ali recimo u toj aleji je doktor Zoran Đinđić, koji je prvi demokratski premijer izabran, stradao u atentatu, želeo Srbiji bolje. Pa imamo Ivo Andrića, kako ne znaš ko je Ivo Andrić, pa on je Nobelovac, sramota ne znaš ko je Ivo Andrić. Znaš, i onda kao ovo, pa to je Džera Madanovski. Pa, dobro, kao on, pa pevač. Pa dobro, ali šta je on uradio? Pa ništa, kad je bio mali, rastao je po domovima, nije završio školu, šibicario je krao, kad su provalili da ume da peva, počeo skakući od bomba prema svim austrijskim diskotekama, usput se drogirao koliko god je mogo i pio do smrti, jedan dan umre. Aha, pa kao šta on radi s ovima? Pa znaš, mi sad imamo nacionalnu ljubav i pažnju prema romskoj nacionalnoj manjini, pa nam treba jedan, pa... Znaš, kako... Misliš da je to? Objasni mi šta drugo. Pre 15 godina, ne znam da li ima 15, ali pre određenog broja godine, umre Šaban Bajramović. Da, ima tako. Šaban Bajramović je čovek koji, okej, ovde dok je bio Miloševićizam, razumeš, je pevao šta je pevao, ovim gledacima Kasandri i Ljovisne, razumeš, jer za bolji nisu bili, da se razumemo. Ali preko je, recimo, svuda prezentovao Srbiju sa Buenavista klubovima, pevajući džez, pevajući ovo, pevajući onovice, a svet je znao za njega. Nastoje problem kad su u njegovom tamo gradu, Nišu, čini se mu je to radni grad, ili je daju ime, da li ulici ili spomenik da dignu. Jedna od te dve stvari je bila. To je bio haos. To je bila afera koja je trajala jako. To je bio haos. E, sada vidi, sad imamo recimo ovo. I da ti kažem nešto, za mene je to sramota. Ako smo već hteli da pravimo neki dogovor sa bilo kojom nacionalnom manjinom, pa i romskom, onda daj jednog doktora nauka, a nemaju ga. Čekaj, stani, i to ćemo da rešimo. Okej, nemaju, sačekat ćemo koju godinu. Daj jednom da iškolujemo, daj da njemu nešto damo da napravi, daj da ga stavimo u Akademiju nauka, daj da ga saranimo tu. I to je sasvim u redu. I evo, napravili smo. Nemoj da se brukamo. Nemam ja ništa protiv toga da Džera Madanovski treba negde da počiva. Napraviti jedno groblje, bilo gde, za glumce, pevače i tako dalje. I ja sam odrastao uz Nedelju, ni na istok, ni na zapad, ne znam, idu na Laž ako ti kaže i tako dalje. Ali da ti kažem nešto. Nemo što sporedi sa Nadrine Ćuprija. Nije mesto jednog i drugog. Da li skrnavimo one stare vrednosti? Da li su nam se stvarno srozile toliko vrednosti da, da ti kažem nešto, još koju godinu, ako se ovako nastavi da vam dovoljan broj intervjua, možda i mene gurnu ali zaslužnih građana, ali ja ću na vreme da odbijem testamentom. Neću ni ja da ležim pored džeja. Kao, da. Sve razumemo. Da, pa evo, jedan Lane Gutović takođe je čovek koji je sahranjen, koji je odbio, dakle, sve te počasti. I koji počiva na Komodarskom groblju. Koliko god ja sada
zvučao možda i bezobrazno i narcisoidno i ovako i onako. Pa druže, sa raznima moram da živim, ne moram ležim pored njih. Znaš, imam pravo makar toliko da izaberem. Da, da. Pa jest, jest. Ako je to večno počivalište, makar da tu imaš neki... Pazi, to je večno počivalište dok uplaćuješ, znaš. Ako ne uplaćuješ preoro, ali to posle određenog broja godina, pa ide sledeći večno da počne. Kod nas je večnost jako kratka u zemlji. Da, večnost je ograničena vremenski. Da. Da, da. Pominjali smo u zatvoru ove ljude koji su spremni da prodaju informacije, kako se postupa s njima, da li se napravi jedna soba u kojoj će da budu svi ti likovi zajedno? To je sad, vidi, izolacije nisu dovoljno velike da možeš staviti sve te likove zajedno. Izolacije obično imaju dva, ponegde i četiri kreveta i to je maksimum, znaš, ali možda ih poređaš. Drugo, ne stavljaju samo njih zajedno. U to vreme kad sam ja bio tamo, stavljali su se njima i pedofili, siliđi, sve što su morali da sklone u nekom trenutku. Znaš, pošto ovaj ne sme zato što je cinkaroš, ovaj ne sme zato što je pedofil, pa aj mogu zajedno, pa će svoj se svome raduje. Znaš, kasnije su napravili taj Pentagon, okružni zatvor Beograd sa najvećim obezbeđenjem, a sjajan zatvor. Evo baš bi koji snimao reklamu njemu. Znači, strašno, mislim. Ja sam useljavao taj zatvor, bio sam tada u Padinskoj skeli i bio sam šef radne brigade koja je nosila krevet u ono, pa da se to sve zašrafi. Delovo je onako kao čudo. Delovo je, prvi put sam video nešto što delo je kao zatvor u Americi. Znaš, a obično kad vidiš zatvor u Americi, nekako me plaši, čak i mene koji sam bio u zatvoru ovde. U smislu, mnogo je to rešetki stakla i kamera za mene. Kako da sakrijem ovo ili ono, nema privatnosti, nema ovog, nema onog. E, taj zatvor je jako sličan tome, sa malo više privatnosti, jer su i dalje zatvorena vrata, nisu rešetkasta. Vrata zatvorena, pa onda rešetka na unutra kao bezbednost. I to je bilo zamišljeno za najgore od najgorih, ovakve, onakve, međutim sad sklanjuju sve, ako ima mesta skloni da slučajno ne nastrada. Znaš, i onda sklanjuju tako, gde god stignu sklanjuju. Ako je baš bio dovoljno vredan, a možemo se progledati kroz prst, onda ga stavio neko poluotvoreno negde. Neke stvari se jednostavno u sistemu ne menjaju dovoljno brzo ili često ili nikad. Znaš, nešto možda promeniš, nešto ne možeš. To ćemo se vratiti opet u sistem Srbije. Nešto možda promeniš, nešto ne možeš. Znaš, ti možeš da promeniš svest građana, primera radi, za koga će da glasaju. A znaš po kom principu? Ja ću da glasam za Vučića, ja ću da glasam za Dinkića, nemamo mi pojma ni šta piše u statutu stranke, ni šta piše u programu, ni zašto bi... Ideologije ne postoje. Ma kakvim glasamo za vođe, razumiješ? I isti princip je tamo, ovo neće promeniti nikad kod Srba, jer mi ovo volimo da glasamo za vođe, a sa druge strane, ovo je zato neće promeniti nikad da bude cinkaroša, razumeš, koji će morati negde da sklonja. Možda ne zvuči isto, ali jeste. Ali... Da li si ti imao situaciju direktno, da je tebe neko cinkario, da je pokušao nešto, da kaže, slušaj ovaj priča sa ovim? Jo, jesam imao tu situaciju i na kraju, ne znam s koje strane bi ti to opisao. Dakle, vraćamo se na onu scenu gde muče onoga koji je silovo živu i mrtvu. Da shvatiš koliko je sve to nenormalno. I on odlazi u bolnicu, vraća se iz bolnice, posle određenog vremena s kopčama na čudnim mestima na telu, da ne bi trebalo bude kopči, i on je tu u sobi. I svaki dan oni njega muče. Znači, nemaš da veraš, to traje mesecima. Ja sam, mislim, pričao kod tebe to u jednom intervju. Skraćena verzija je da, kad je konačno ostavljen da prestane da bude mučen, ja sam mu dao telefon. Da nas ne bi namestio ostale nas, ne zato što ja njega volim, nego zato što su ušli mobilni telefoni u zatvor i sad imaš šta da izgubiš. Dok juče nisi imao ništa da izgubiš, pa mi boli ovo da će me biju. Eto, sastavni deo, znaš, jutarnji dan, dela dan. A ovako sad, ako mi uzme telefon, neću čuti ženu, neću čuti ćerku, neću moći ovo, neću moći ono, svašta nešto neću moći. I evo tebi jedan telefon, sam sebi nađi način kako će nabavljaš baterije, razumeš ko će ti plaćati kredit i to je to. I njemu je to slamka spasa, jer se čuje opet tamo s nekim koji je u Nemačkoj, pa mu je došla uplata na kantini, pa opavno. Na dan kada odlazi u KP dom, prvostepenom presudom, čini mi se osuđen na 12 godina, vraća mi telefon uredno, izlazi napolje, telefon ostavlja na stolu, znam koliko je sati već unapred, i ulazi straža, ma ni 15 minuta posle toga, i kaže, Vasiljević, daj nam taj model, tu i tu karticu, izvolite, rekao, gospodu, nekako pronaći, pišeš izjavu, šta pišem, i ostali smo na tome.
I sad mene zezo cela soba, naravno, svi koji, mislim, smeju da me zezaju u tom trenutku, moji kolektivci, a jesi mu učinio, a pa mu ti opet čuvaj kuću, pa i tako dalje, i tako dalje. I ja javno izgovorim da de ga budem video, ima da nađem ko će ga izbode i rešili smo problem. Prolazim, ja odlazim u KP Dom Mitrovica, on je otišao u Zabelu, njemu pada presuda iz ne znam kog razloga, on se vraća nazad, dobija opet neku presudu i šalju ga sad za Mitrovicu. Zato što ima neka fora, kad si već jednom bio u ovom KP domu, ako mogu pošaljati u drugi, u to vreme je bila vezana za to, dovode ga tamo i ja ga vidim. Oni iz karantine izlaze u kuhinju da jedu, ja sam u školi, šef škole, stojim, palim pljugu, uzeo sam svoj ručak, u kanticu i gledam. I on meni, kad me je prepoznao, ja sam očekivao sad će i razmišljam da li da se sklonim, jer će me namestiti straži, imaće problem ja. Međutim, on meni pokaže i kaže, stani, sačekaj me. I ja oduševljam. Već ja vičem neko koga treba tamo da ide u pogon, da mi se javi čovjek iz pogona koji će mi donese šaber, jedin ko će ga izbode za koliko para, cigara, kafe, ovog onog. Dolazi on i kaže, vidi, ja sam tebe namestio za telefon. Ja kažem, znam da si mi namestio, sve u redu, mi skiraj se, neću ti ništa, mislim, lažem ga, ja sad da mi se ne zatvori. A kaže on, ne, neću ja, kaže, da se zatvoram. Možeš, kaže, ako hoćeš da mi izbodeš, neću da te namestim. Oni su mene, kaže, toliko tukli, a znao sam da ti jedini iz te sobe od svih vas me nećeš ubiti. Ja se gledam, onako čudno mi to što priča. Rekao, čekaj, samo da rezimiramo. Ti si mene namestio zato što sam ja jedini dovoljno dobar lik koji će te ostaviti u životu. Kaže on, da. I ja se setim koliko puta sam čuo da je put do pakla popločan dobrim namerama. Znaš, i da nema dobrog dela koji se ne kažnjava. Rekao, sačekaj tu, neću ti ništa, ali ostani tu. Rekao, i za onih stražara da sačekaj 5 minuta, odem do školu, uzmem bok cigara, top nese, rekao, evo ti ovo. Kad si me namestio, ja ti pali cigare, pi kafu i ja ti neću ništa. Šta da mu kažem, namestio me čovjek zašto smatra sam dobar čovjek. Ajde, upičku vatre. Šta ću ti? Na kraju, on je radio u pogonu. U zatvoru se briše granica posle određenog broja godina ko je zašto tu. Bilo je nepristojno pitati neko, koliko je u istrazi bila fora da staviš papir na sto, da svi znaju zašto odgovaraš, jer obično sileđi pedofili nemaju papir, kao slučajno su ga izgubili. Toliko u KP domu je bila sramota da pitaš neko zašto ti ovde, te pita čovjek, jesi ti tužilac, sudija, šta te briga, zašto sam ovde. On je meni toliko alata, drveta za ikone i olovke, bradila se neke kutije za olovke, ne znam čega mi nije iznao iz pogona za džabe. Znači, ja sam to sve izbacivo na ovaj ili onaj način, pa slao neke pare kući. Što je velika stvar, poslati iz zatvora 400-500 eura mesečno, na ovaj ili onaj način. I eto sad, ajde nađi tu mericu pravde, normalnosti, nade, odlaska jednog dana. Pritom, pazi, da se, ja ništa ne bi mogao da izbacim, da tadašnji šef za kulturu nije to iznosio. Razumeš? Gde je tu normalnost? Koje me vraća nazad u neko društvo. I to je u stvari problem. Ali gde je normalnost i u društvu? Ti ćeš mene, recimo, u nekom trenutku verovatno da pitaš u celom tom nenormalnom ponašanju imali nekih normalnih emocija, imali nečega, razumeš? A ja ću ti kažem, gledaj Farmu. Ne, u stvari, izvini, zove se Farma. Kako se zove sad ovo? Zadruga. Zadruga. Pogledaj, oni su samo što na lakšim, što na težim drogama različitih vrsta, pa ne mogu da drže dovoljno dugo. Znaš, nisu prošli istragu. Bili bi oni malo bolji da ih neko držao 3 meseca u istrazi pre toga. Ali eto, to ti je zatvor u malom. Samo što i ne umeju da se ponašaju ni malo i što niko ne može nikog da kažnjava na način koji se kažnja u zatvoru. Ali kad bi sad u zatvoru ukinuli sve vrste represije, sem da izađu iz kruga zatvora, dobio bi to što gledaš u tome. Evo, to ti je to. Jednostavno, mi imamo sunovrat svih vrednosti. Vidi koliko je to bezobrazno od strane ljudi koji nam to puštaju. Dok na ovome se zarađuje, na ne znam koliko desetina kanala te televizije, on čovjek obezbeđuje svoje dete, koje nije loš mladić, ja sam imao jednu kratku epizodu, kad je doveden zbog onog gaženja, bio sam 2 sobe od njega, pa sam slušao šta se dešava, obezbeđuje svoje dete praveći novu generaciju, ko ne Iron Musk, samo što ne šalju svemir, pravimo leteće dronove, pravimo ovo, pravimo ono. Sve to su platili glupi Srbi gledajući taj glupi reality. Kako bogati postaju još bogatiji, kako taj mladić će da bude novi stečeni upravnik Srbije jednog dana, jer od ovog preraslo u ono pa došlo do nečeg trećeg.
I to svaki dan prolazi pored nas na taj način. Da, ali tamo u realitiju oni psuju majku jedni drugima, psuju, ne pa znam, decu i nema, tako dalje. Nema kazne kao u zatvoru, ni oni u realitiju ne bi psovali majku. Ko ima obraz da to, da kažemo, što bi klinci rekli, iskulira, dakle, da mu neko tako psuje i oca i majku, pa kao, eto, zbog kamera ja neću da reagujem, jer ću da izgubim, ne znam, a pa mogu da ti nabrojim par likova, ali ne mogu, vidim. Iza svakog od nas stoji nešto. Znaš kako, ja volim, kad se pogledam u ogledalo, da se obrijem, sad sam čak ne obrijan jedan dan, nisam stigao, da mi se svidi ono što vidim u ogledalo. I sad, čovjek koji će možda ovo gledati, će reći ovako, došao ovaj bivši robijaš da prosipa svu pamet sveta. Jesam ja bivši osuđenik, ali sam i 7 godina na slobodi. Deca su uz mene, sve stiže na vreme, trudim se da budem domaćin, znači stavio sam kupus na vreme, zaklao sam 2 svinje kad treba, spremam drva za sledeću godinu u martu ove i tako dalje, da mi sve bude potaman. Znaš, i samim tim, trudim se da na poslu, znaš kako, otići u reality, pošto smo oko toga sad krenuli, poredići ga sa zatvorom, to jest ja sam krenuo, je lova na foru. Pod uslovom, ako sam dobro shvatio, tamo ima neke kazne i penali i gluposti, možete da se izađeš malo duža. Da, se izađeš i malo duža, znaš. Ali, recimo, to je neka lova na foru. Vidi, ja nemam u mom životu lovu na foru. Dok sam se bavio kriminalom, radio sam što sam radio, debelo sam morao da zaginem, stavio sam glavu da je, što kaže, neko nije teo nogu, dok je prozelo, kad nije, dobio sam po toj glavi tom nogom i zdravo. Sada kad sam izašao, znaš kako, socijalnu pomoć ne uzimam i ne treba mi, i hvala Bogu na tome mi ne treba. Moje poslednje dete u nizu se rodilo 3 meseca pre onog zakona, ranimo deco dok ne budu punoletno od trošku države, i nema veze, što on se nama desio, i drago mi što se desio pre vremena, neko bi rekao smo ga pravili da bi dobili 18 godina dečijeg dodatka, te vrste, i ja sve što donesem moje deci na sto, zavisi od toga koliko sam taj mesec u firmi u kojoj jesam bio inovativan, vredan, čega sam se setio, što me tera da budem bolje. Ok, ustanem, ne znam, u 5 ujutru, da bi stigao, vratim se uveč u 8, ali sam taj dan nečim morao da opravdam to za što ću ja biti plaćen tog meseca. I onda nemam vremena za sve ove ostale gluposti. Sa druge strane, koliko god bio umoran. I za tih likova koji su otišli tamo, pogotovo i sveta kriminala. Znači, a bilo ih je u više reality, a više nekih. Stoji tačno šta? I za mene stoji 2 vrste stvari. Umor i plaćanje poreza. Evo bre, plaćam porez i na odvodnjavanje, sad kasnije moram ga platim 31. Treba mi selu porez na navodnjavanje, ne na odvodnjavanje. A sve jedno država raspisala. I stoji jedna stvar koju ja volim često da kažem. Nije to mir, neće meni niko ništa, pa sam lego da spavam. To je nešto sasvim drugo. Daću ti primjer. Trenutno, naš predsednik, najveći problem mu je da li će onaj Ćutica da skupi dovoljno ljudi sa vilama i bakljama ikad. Sad ih nema dovoljno, ali možda će ikad i skupi. Najveći problem, recimo, ove gospode što su pohapšeni i stavljaju im svašta na teret, je kako će da provedu narednih 40 godina? Ako su uopšte svesni da će da ih provedu. Znaš, jel ima i tu problem u istrazi, još uvijek misliš da ima nade, lažu te advokati. Moj najveći problem je, pošto je nestašica trenutno toga, jel su srpska deca provalila to, je da nađem arenu za Beyblade, sinu koja ima 6 godina, zato što je napisao čestitko, tek je naučio piše koji glasi ovako: želimo Deda Mraza, Beyblade arenu i neke čigre koje se vrte, ako mi ne pošalje, iću u Laponiju da tražim povrat novca. Pa meni, razmišljam, zima je, smrznuće se da tamo, pa da mu je nađem ja. Shvataš koliko mi je život dobar? U principu, umoran sam ja, neispavan sam ja, zabrinut sam ja, plaši me to što će Putin da uđe u Ukrajinu, a on ima garac na Tajvan, jer nas naoružavaju oružjem ovde, da otvoreš jedan front. Setili si Rusi da radi isto što i Englezi pre 50 godina. Znači, sve to mene plaši, ali na kraju dana ja razmišljam o čigrama i Beyblade-u. I nerviram se što mi je 12 njih zatvorilo u ulicu. To je isto stvar koja me lično nervira. Dođe njih, ma ne mora ni 12, 12.000, da ne zvučim kao RTS,
I zatvore mi ulicu. I onda dođe jedan magarac, u njih šutne mi retrovizor. Kao što sam vidio na nekom snimku. Onda izađem ja iz tih kola i ubijem Boga u njem. Onda on ubio Boga u meni, ali ja, pošto sam bivši osuđenik, jer sam napao ovoga, a ovaj dobijem robiju. Čekaj, stani, gde ta policija zaštiti taj moj retrovizor? Hoću da stignem kući deci na vreme. Hoće li da me pita ta rulja, kad sutra budem ustao sa 6 sati manje sna, jer sam morao postignem druge stvari, pa nisam legao u 8.15, nego sam legao u 11.15, pa se zakucam pod kamiona, negde ja sam zaspao za volanom. Ko će rani moju decu? Ćutica, Mutica i ekipa? Zašta? Rio Tinto? Super, nemam pojma šta je to. Vidao sam mnogo lepe spotove, znači da je neka masna laž. Što lepši spot, neko te više laže iza njega. Okej, kapiram ga. Litijum, kapiram i to. Trovanje, kapiram i to. Nisam siguran da za 50 godina možda nas zatruje taj Rio Tinto koji su nas zatruvali na Kosovu za 3 meseca. Pa ni za to niko ne odgovara. Da li nam to treba? Ne znam, neko odluči ljudi koji žive tamo. Da li hoću da mi zature put? Neću je, plaćam porez. Idem u crkvu na vreme, šaljem decu u školu, učim deci vrednostima. I onda meni moja ćerka kaže, tata, ovde neki ljudi zatvorili ulicu, ja ne mogu prođem. Pa ja upalim auto, izbijem još 1000 dinara iz džepa da odem po nju drugim putem, jer autobus ne ide drugim putem. Ko će mi vratiti 1000 dinara? Već niko. E, to su sve stvari koje si u zatvoru. Ko će te pogledati? Neće niko. Ko će ti da ovati naneta zloba? Neće niko. Isti ti je princip. I tamo i ovde. Kad ovde bude bolje, to je zakon spojenih sudova, kad ovde bude bolje, bit će bolje i tamo i normalnije. Pomenuo si jednu interesantnu stvar. Rekao si, dok si u istrazi, još uvek veruješ da ima nade, lažu te advokati. Koliko tih ljudi koje advokati nauče šta da govore i da ponavljaju to besomučno, na kraju poveruju tu verziju, i za sebe govori da su apsolutno nevini, ali baš onako iskreno verujući u to. Vidi, da ti kažem nešto, ja sam do pre par godina verovao sam Jedi. Ali nisam, šalim se, malo karikiram. Ja isto. Moja ćerka i dan danas ima 10 godina, ne možeš da je razuveriš da ne postoje sirene. Isti sistem ti je i na robiju. Vidi sad jednu stvar. U vreme kad sam ja bio u zatvoru, ti nisi mogao, kogod da to radi, da kažeš, slušaj, ja sam ovo radio za ministra pravde. Da. Jeste Batić bio u tom trenutku ministar pravde i jeste da sam ja čuo jednu vrlo zanimljivu anegdotu da kad se rodio nisu znali da li ga stave u kavez ili kolevku, pa je kolevka pobedila. Ali svejedno, kakav god on bio advokat pre toga, on je bio ministar pravde kome nisi mogao da priđeš na taj način. Znaš, sad ti recimo imaš ovu ekipu koja je, pritom ja nijednog ne znam, nekako mi je drago što ih ne znam, znaš, imaš ekipu koja kaže u jednom trenutku, mi smo to radili za ovom, mi smo nešto radili za ovom, mi smo povezani s ovim, da ti kažem nešto, ja doživljavam Vulina kao vilenjaka, ne bi ja to ni radio tako da moj sin koji ima 4 godine kad ga je video prvi put ni rekao, vidi tata vilenjak, i onda nam je to dobra zajebancija u kući. Ponekad mi zvuči pametno, ali u retkim trenucima kad kaže nešto on, izašavši ispod suknje nekog drugog, znaš, međutim, ne deluje mi kao čovjek koji bi se usudio da ima veze sa ovim, onim i tako dalje, zato što mislim da je čak i njemu jasno da rok trajanja na njegovim leđima zavisi od toga koliko puta ga u negativnom kontekstu spomenu raznorazni elementi u ovoj državi, ne u spoljnim državama. Ja razumem da svaki kralj mora da ima svoju dvorsku ludu. Što dvorska luda pametnija, to bolje prosperira. Da se razumemo. I Klaudije je bio dvorska luda Kaliguli, pa je bio novi imperator posle. Znači, s druge strane, advokati su uvek učili i uvek će učiti, iako im to nije dao posla. A moja ćerka je tela dido je i ima smisla za advokaturu. Ja sam mislio da je to super stvar i onda sam odustao od toga, jer sam shvatio, ja kao ja da je savjetujem u tom, ona će da bira, shvatio da će, da bi imala para ceo život da gleda leševe, to je prva stvar, da će da ima i takvih. A druga stvar, umjesto da brani pravo i zakon države, to će se pretvoriti u branjenje tih kriminalaca i učenje šta oni da izgovore. I moj advokat je učio mene, šta ću da kažem. Nije me naučio dobro, pa sam dobio robiju kako sam dobio. Ili su dokazi bili prejaki, nebitno je. Ali u principu to ne bi trebalo bude posao advokata. E sad ti ljudi, što više, pazi, 1000 puta ponovljena laž postaje istina. Da se razumemo.
kako beše, nije Goering, nego je, jeste Goering, to rekao, Goering, čini mi se. Goebbels. Goebbels, nije Goering, nego Goebbels, hvala ti što si mi ispravio. Ovaj, i to funkcioniše. Ja sam video ljude za koje znam, ali u kom smislu, desi se nešto u zatvoru što je već, a bile su retke stvari, ali ih je bilo, što se procesuira. I sedeo i gledao šta se dešavalo. I on mi uporno meni priča u sledećem zatvoru, 5 godina kasnije, kako je taj dan bio nevin. Znaš, i to je u principu strašno. Ovaj, valjda borba mozga sa... Ja recimo kad sam došao u zatvor, bio sam svestan da sam došao na 10 godina najmanje, znao sam da sam kriv i razmišljao sam samo šta mi je jeftinije, da li da se branim da nisam ili da priznam pa da mi daju manje. Tu je negde bilo. I onda sam to s advokatom nešto. Šta priznati, šta ne priznati, od čega se braniti i tako dalje. Međutim, za sve godine koliko sam bio u zatvoru, upoznao sam samo jednog čovjeka koji je bio nevin u zatvoru. Ovaj, baš da sam ga ja upoznao. Kažu da je ovaj što je odrobio 33 godine, Vučko Manojlović, da je nevin. Zato i slušao sam razne priče, video razne rekonstrukcije, ali ne onu Mašana Lekića. Znaš, jer sam gledao. Znaš kako, njegove rekonstrukcije su ravne tome šta kaže policija. Poštovao bi njegove emisije da ikad došao i pitao suđenika, a šta kažeš ti ili šta je dokazano sudu ili bilo šta. Ovaj, upoznao sam Božović, zaboravio sam mu ime, bio konobar. Rođena žena ga je prijavila za silovanje 28 godina u braku su pritom. Znači, ćerka svedočila koja ima 27 godina, mislim, i svašta nešto, ali je dobio robio. To je bilo vreme kad su muškarci morali da budu stavljeni na stup srama, šta god uradili, ovaj, i da li bili izazvani, ne bili izazvani, i ta klima u društvu je možda i dobra, i tu je tranzicija. Možda će jednog dana to da dovede do toga da sve funkcioniše, ali za sad to dovodi do toga da ljuta žena može da uradi kako hoće i što hoće, a ja ne vidim da sve te presude i taj način ponašanja sudova dovodi da mi nemamo koliko već 8, 9, 10, 12, 15 ubijenih žena u početku godine. Ovaj, i negde ljudi viču iz nekog razloga konstantno, ne kao nisam ja. Druže, kako nisi ti, našli ti pištolj, našli ti otiske, našli ti barutne čestice i našli mrtvog? Izvini, kako nisi ti? Znaš, međutim, to tako ide, valjda im je lakše negde, to se svodi na priče, daj cigaro ti završim priču, i žive tako u tom nekom limbu, gde su oni nevini, gde ceo svet je protiv njih, gde u principu i jeste ceo svet protiv njih kad izađu. I to vide čim izađu i vrate se nazad. Ali ako bi preuzeli čovjek koji ne može da preuzme krivicu i odgovornost za svoje postupke, neminovno mora se vratiti na to isto mesto. Pazi, ja sam 7. godinu na polju, prvi 5 godina, u skladu sa Staljinovom politikom petoletki, svidalo mi se. Sam pokušavao da svojim radom u ograničenim mogućnostima koje imam dođem do toga da manje mladih ide u zatvor. Davao sam svoj doprinos tome, kako sam mogao, kako sam imao vremena, kako sam imao sredstava, kako sam imao para za gorivo da se odvezem negde da pričam, ali to ti u principu niko ne plaća. Pisao sam taj neki blog za Sipro, još sam čak vidio da postoji jedno par komada. To je neki deo vlade Srbije koji se bavi marginalizovanim grupama. I posle 5 godina, gledajući statistiku baš prošle godine, vidio sam da ništa nisam radio. I da ti kažem nešto, digao sam ruke. Zašto? Zato što imamo mi lepših tema od zatvora da pričamo o tome. A moja dužnost kao biološki karike u lancu je da vaspitam svoju decu, a ne da vaspitam neko ko neće da čuje. I tako sam i odustao od toga. Ne vredi. Očigledno, pojedinac to ne može da uradi, koliko god se trudio, pa čak i grupa pojedinaca, tu i tamo iz nekog nevladinog sektora. Jer mi inače imamo problem sa nevladinim sektorom. Kažeš, nevladin sektor, čita izdajnik. Znači, i to je ozbiljan problem. To je kod nas gotovo jednako značajno. Ali gledaj, sa jedne strane si opet imao tu, kako se zovu oni, Nataša Kandić, Sonja Biserko, one jahačice. Imaš i dalje. I dalje to postoji. Verovatno, ali postoje, Srbin ne može da razluči, prosečan Srbin, ali nema vremena, ne, on je glup, dakle, nema vremena, druže, kad ustane u 5 da bi naložio vatru do 5:30, da bi krenuo na posao na vreme, da bi ne pobegao autobus, da bi ovo, da bi se vratio, da bi svratio po ovo, otišao po ono, završio, nema on kada razmišlja da li je, ne znam, Nataša Kandić razlika od, pa ne znam koga bi sad uzeo kao primjer. Razumeš, ko se ne bavi uopšte, recimo, tim delom. Za njega je to sve isto.
Samim tim, država ne daje nikakve, doći to na red možda jednog dana, nikakve podsticaje da se ljudi ne vraćaju u zatvor. Zašto? Zato što čak nas nema dovoljno, ima nas previše. Znači, bivših osuđenika nema dovoljno, bi se država bavila time, a osuđenika u zatvoru ima previše. Otprilike, da bi se nešto promenilo, kao i sve u ovoj Srbiji, moraće da strada neko mnogo bitan u ovoj zemlji od strane nekog povratnika koji će pritom reći kako je to uradio zato što nije imao leba da jede, kako da se snađe, svi su ga ostavili, pa će vam kaže, aha, a gde nam je zakon o prihvatu osuđenih lica, gde je penalni prihvat, gde nam je uredba, gde nam je izvedba, gde nam je... Pa će možda nešto da krene. Možda. Jer mi ne znamo drugačije. Nas gura, kolera, kugara, to nas gura napred, mi smo uporni ljudi. I to ono što sam ja pričao godinama, sve je u redu, boli vas uvo da li se neko vratio u zatvor zbog ovog ili onog. Dok nije ubio vaše kuma, komšiju, prijatelje i tako dalje. Onda se setimo, ali se setimo 5 dana. Pa druže, onolike strelice sam gledao. Vidi, niko mi je postavio pitanje, daću ti jedan prost primjer, to ti je isto kao taj postpenalni prihvat. U nekom trenutku napadaju ovog velikog blata. Napadaju ga sa nekom velikom šemom ovako na zidu, gde pare išle ovde, pare išle tamo, pare išle tamo, pare išle tamo, pare išle ovde, pare išle ovde. I to objašnjava onaj mali glasnogovornik, Trubadur, kako mu ime. Čak mi je simpatičan, unese se sav u to. Jel, Vučilić? Informer. A, Vučićević. Vučićević. Ubi se čovjek skakućući u onoj stolici, meni to je jako simpatično, nebo pada, nebo pada, nebo pada. Nepravda, nepravda, Kalimero. I na celom tom platnu, jel, šta je već, sve te strelice, a samo jedna je zatamljena papirom. I sad, pazi, svi gledamo ono i sve on objasnio, a to je preskočio. I niko ne zna zašto je zatamljena u tom trenutku, razumeš? A u stvari neko mu rekao, vidio, ovo si pretero tu, op. I niko nije postavio nigde komentar, nije ni video tu zalepljenu u toj emisiji. I nikad nije otkrivena. Mislim da je to baš bilo kod ove, kako se zove, ja sam bila bitno na Pinku, pa sad bila bitno na Happy-u, pa na Pinku, Jovana. I isti princip ti je postpenalni prihvat. Imamo strelicu odavde do tamo, daćemo pare ovom, imamo mrežu ovde, imamo ovde, ali imamo ovu zatamljenu kockicu. A ta zatamljena kockica koju niko ne vidi su suđenici koji nisu prihvaćeni. Znaš, nigde. I niko ne pita šta je ispod papira. Rekao je na Pinku, vidi, ovo baš i nećemo. Znaš. I to ti tako funkcioniše u principu. Nema, ja, gde god se okrenem, ranije mi je to bilo strašno, ovaj da sam još bio, imao sam taj odbrambeni mehanizam i plašio sam se i nisam želeo to opet da preživljavam. Sad sve više vidim, tebi jedna prosečna fabrika, nego tu ljudi ne znaju, jedna prosečna fabrika u Srbiji izgleda kao zatvor. To redko ko zna. Zašto? Imaš prijavnicu s obezbeđenjem, karaoke. Imaš ograd, ne smeš da napustiš kad ti hoće, mora da biš papir da izađeš. Znači, otpusni listu. Uđeš unutra, pa se čekiraš. Pa ti, kaže, neko hodaj plavom linijom i smeš samo u taj sektor tuda. Na zidovima sirene za pauzu ko u zatvoru, identično. I oblik i zvuk. Iznad tebe su poslovođe, iznad poslovođe asistenti. Eto ti komandira, eto ti nadzornika. Što je najgore, identično, pravilnik o radu u firmi. Ima lakše i teže povrede pravilnika o radu. On samo zove lakše i teže odredbe povrede ZIKS-a. I opet nabrano šta smeš, šta ne smeš, zašto. I drugačije su kazne. Ali samo ustrojavanje sa sve kuhinjom koju ideš da jedeš, sa sve mestom gde smeš da zapališ cigaru, sve, kao da si ušao u zatvor poluotvorenog tipa. Kamere suda i ostalo. Tako je, sve isto, nema greške. Imaš čak i dve vrste obezbeđenja. Jedno su ovi obični kao vatrogasci okolo, a jedno je kao privatno obezbeđenje. Znaš, znači policija ili žandarmerija, neko i ovi. Identično. I onda ja kažem, recimo baš u toj firmi, kad sam bio, vidi, ja do kući. On kaže, meni ne možeš kao kuće. Ja došao iz do kapije, nešto se jezne, vidi, pošao. Kako misliš, ne mogu u kući? Kao da je ti papir da izlaziš. Skloni se, rekao, druže, udarit ću te. Nemoj ti da platiš za ovo što su mi iznervirali, molim te. Ne, ne, kao, ja ne smem te pustiti. Još jednom ti kažem, pomeri se. Ja sam još čovjek da je odmah vrak šalu, razumeš, i sklonio se, ja izašu, pa li otječeš. Kad zvoni telefon? Bez tu načina smena. Zove me asistent magazine. Kao, je li kao momak, ti si kao izašao bez papira. Ono rekao, išao si me nazvu u ovo vreme, bre, do 9 uveče se zove, posle toga mi ugašam telefon, bre, doviđenje, klikne. I ja, frko, kako sam to smeo, pa zašto sam tu radio, pa, ljudi, šta je vaš problem, dajte mi otkaz, bre. Dođem ja sutra, dam lepo prvo smenu, i kajem, dajte mi papir u otkazu, ja ću se žalim na njega. Ja sam napustio, napustio, pa kao, morao se, nisam morao, morao sam u zatvoru.
da ustanem kad mi kaže, da legnem kad mi kaže ugasio svetlo, da jedem kad mi kaže mi neće dati obrok ako nisam izašao u tom trenutku. Ovde ne moram ništa. Znači, samo mi daš otkaz, ja potpišem otkaz, ako hoću, žalim se, ako neću, ne žalim se i idem dalje. Pa ne, ali kod nas je pravilo, ma tu gde sam ja bio kad ste se vi dogovarali? Jesam ja bio tu kad ste vi dogovarali vaša pravila? Nisam, za mene ne važe. Molim lepo, ću pridem kući, kraj, zašto ću kući? Kaže o meni, pa dobro, evo, mi ćemo da napišemo da si imao problema zdravstvenih, reku nisam. Pa dobro, napisat ćemo da ti je neko u kući morao hitnu pomoć. Nije. Pa dobro, šta da napišu? Napiši, iznervirao sam se, jer govedo ne zna da radi svoj posao, uporno je da mi objasni kako ja da radim svoj. I slobodno napiši tako. Pa kao, on je poslovođa. Dobro, izvini, napiši. Poslovođa, taj govedo ne zna da radi svoj posao. Razumeš, mislim. Pa znaš, ali to kao nije ovo, šta nije, napiši ti dole best regards, slobodno. Pošto svaki onaj mail se sad završava sa best regards. Razumeš? I to ti je to. Ali kod nas je sve na taj fazon. Znači, sve to funkcioniše po principu. Što možda i nije loše, znaš, čim izađu iz zatvora, prebaciš ih u stranu fabriku. Ali državni to nije organizovalo. Daj toj stranoj fabrici podsticaj. Koje god vrste, ne znam ni kako bi ga nazvao, za invalide. Polovi što izađu iz zatvora su invalidi, makar u mozgu. Daj im neku olakšicu, daj im bilo šta, daj nek zaposli neko da sklonimo s ulicu. Da ga sklonimo iz zatvora, bit će i onim ljudima što rade tamo. I među njima, nažalost, koji su takvi kakvi jesu, ima par svetlih izuzetaka koji bi, bar u onom vremenu kad sam ja bio, koji bi radili stvari kako treba. Polakše im. Što mora da ima grupu 150 osuđenika vaspitač, pa ne može da radi ništa s njima. I evo za posljednjih 50 kad izađe na neku bilo gde, farmu, ovo, ono, daj im platu kakvu god. Vidi, nije to tako komplikovano. Ja sam mislio da se naša vojska neće oporaviti narednih 100 godina. Kažu da im ide bolje. Znači, imaju neke stanove, pa su im digli plate popor. Nemoj mi reći, imam 25.000 osuđenika. Ma napravi 4 hotela ako treba pored tih farmi, razumeš koliko košta cigla. Najposkupila je do duše, ali ima država para za to. Mislim, rekao čovjek da ima nekih viška, Siniša Mali neki dan. Nešto ja preračuno. Ja ti kažem nešto, ja mislim da nam se Karić i Cepter i ostali ozbiljno smeju. Kad izađe ministar pravde i kaže, ne pravde, izvini, finansija, i kaže, imamo, ja sam preračunao to koliko je, kaže, negde oko 260 milijona viška u budžetu. Druže, ovo je to izvadi iz levog džepa i kaže, gde da prebacim? Ali kad već imamo, sazidaj neki hotel pored neke farme, podeli im sobu. Pa po dvoje, bit će im ko u zatvoru, navikavaće se polako. Obezbedi im da jedu i kad im sve to obezbediš, daj im platu preko. Da može kupi sebi nešto, nikako funkcioniš. Odvedi ga u banku za ruku. Pokažemo kako izgleda kartica, zašto, čemu služi, kako ćemo to. Razumiješ, uvedi ga u toko, daj mu kredit. Daj mu kredit da počne nešto da radi. Organizacija Help je recimo pomogla meni. Razumiješ, pa ovaj će propadne, ovaj neće propadne, ovaj će vrati, ovaj će zezne, ovaj nije to, razumiješ. Ali od svih njih, od 120 se neće vratiti. Pa na godišnjem nivou, jedna, druga, treća, peta, sedma, oni vas pitaju štamo, posle 10 godina će ima grupu sa 70 ljudi, pa može nešto da uradi. Umesto toga, što bi rekao iz balkonskog špijuna, pravimo onolike bolnice, vrtiće, škole, zatvori ulicke. Razumeš, smete nam. Strašno koliko meni sve to smeta, ne možeš da veruješ. Mnogo toga je sigurno što si tamo čuo, ostavilo u tom trenutku, a možda i duže, jako utisak na tebe vezano za ljudske sudbine, da je neko došao do te faze da je hteo da digne ruku na sebi, da je digao ruku na sebe. Da li si imao takve situacije? Jesam. Sad tu opet ima podela zašto ko kako diže ruku na sebe. Imao sam jedan primjer. Prvo, osnovna podela je. Digao ruku na sebi i obesio se u samici. To često nije isto. Znaš, ja sam svoje vremena gledao, sasvim slučajno bio sam na telefonu, to jest pri telefonu, i gledao kako čoveka koji je dobio batine momka, nosio ćebetu, ni stepenice vuku u stvari, glavom udarao svaki stepenik, i onda posle određenog broja vremena pročitao da su ono besio u samici. Razumeš, nikad nisam shvatio kako neko od bolova prebije moš toko da ja učao obešem već. Znaš, tako da i to se dešavalo. To jedna, evo triva što su ga sad uhapsili, razumeš, bi mogo da priča dosta o tome. Da otvori duš, možda će lakše Bogu na ispovest jednog dana. Šta je sve naredio i šta je sve napravio. Je li tu treba razlučiti šta jeste, a šta je mit? Znaš, a dosta toga jeste. Mit nije bio ni potreban.
Znači, to je strašno. Ovaj, i oni koji su stvarno iz bilo kog razloga odlučili da ne mogu više. Da li je samoubistvo kukavičluk ili hrabrost? Ili spoznaja? Ajde, pusti tu hrabrost, hrabrost vjerojatno nije, ali spoznaja da jednostavno nemaš potrebe da to radiš. Kad neko ima 40 godina robi ispred seba, svjestan je da zbog uslova u kojima i zbog godina u kojima je došao ne može da ih odrobija, ovaj, što da se muči? Teško je da ti njega dovedeš baš na tu visinu samosvesti da kaže, ali ja sam zaslužio da se mučim, mene treba da muči, ja sam napravio ovo što sam napravio. Znaš, Isus Hrist bio jedan dok su ga bičevali, on sretno vuku krst. Razumeš, nije to od nas svako Isus Hrist. I onda ljudi to reše tako kako reše. Sa druge strane, ovaj, ima i ti koji su slabe ličnosti, a niko ne radi s njima. Primjer radi, ja sam negdje u Padinskoj skeli, pošto sam joj bio draga saveta, u to, mislim, u tom delu robije, dolaze kod mene rano ujutru i kažu, ima jedan momak, hoće da se obesi, ovaj, već četvrti dan, maltene ne ide uopšte, vodu popije dva gutlja, gleda u zid i mrmlja tako sa sobom. A bio normalan, kaže, dobro, četvrti dan. Kad je stigo? I tu ja napravim pogrešan zaključak. Kaže, pa stigo je, kaže, pre ovaj mjesec dana. Ja, rekao, ovaj nikako da izađe iz faze prvog zida. Dobro, rekao, doću ja gore. I ja sad Coca-Cola, napolitanke, Nescafu, konzervi, ja znam da će to traje i popnem se na sprat. Momak, ništa. Rekao, silaz dole, ja se penjem na taj krevet. I on me pogleda i shvati sad, pošto sam ja tu neko i zna da mora priča sa mnom i on siđe. Ja pošaljem jednom pripadnika romske nacionalne manjine koji ne zna da peva, da nam smuti kafu, ovaj, i on nama to lepo donese i krenemo priču. I sad ja počinjem priču s pogrešnog kraja, moja je greška. Druže, što to sebi, pa ovako, pa onako, pa napašćemo ih odavde, pa proći odavde, pa ništa njega ne pitam. Znaš, neću ne znam zašto je, mislim. I jednom trenutku kažem ja njemu, vidi druže, ništa ne vredi tvog života, šta da ti kaže, kad si ti stigao? Pa kaže on pre mjesec dana. Pa rekao, druže, ja sam ovde već 9 godina. I evo živi se. On kaže, tebi je lako, ti se naviku. I sad se ugrizam za jezik, znaš, mislim, sad me već i nervira i tu ide protok vremena i pijemo mi već drugu kolu, doneli iz kantine. Ovaj, pa propustio sam ručak, pa ide večera, pa mislim, ide zaključavanje, 10 uveče, mi se i dalje vozimo oko njegovog samoubistva. Razumeš? I ovaj, dolazi stražar i kaže, Đorđe, ja ću da ostavim otključan tvoj blok dole, pa siđi kad budeš teo. Mislim, šta da radim s tobom, razumeš? Ja kajem, dobro, rekao, komandira, sve u redu, neće niko beži, bit ćemo tu na mesto. Gde da bežimo, da bežimo? Ovo, u polu otvorenom si. Ne potrebežiš, izađeš napolje, zapališ cigaru i pitaš ga, pa bežiš. Šta mi zaključavaš? I ovaj, u jednom trenutku u neko zlo doba, već je umoran, iziritiran, ne mogu da mu priđem ni s jedne strane. Kažem ja njemu, druže, zašto si ti ovdje? Sve ništa pitam, znam da ne bi trebalo. Kaže, on nisam platio alimentaciju. Šta kažeš, rekao? Kaže, on nisam platio alimentaciju. A rekao, da te pitam nešto, ti si ovdje koliko? Kaže, on mjesec i 2 dana. I koliko imaš još? Kaže, 26 dana. Mamu ti, rekao, jebem, idi nađi konopac, stavi kantu i zakači se gore, ja ću ti šutne kantu, sve ti jebem. Ti me zajebaš 2 mjeseca robije što nisi platio za rođeno dete, nisi to prodaš njivu. Mamu ti, rekao, jebem seljačku. Izgoreo sam bio, znači, ali izgoreo. Ta, ali opet, posle, sutra ujutru, kad sam se naspavao, došao sebi i tako dalje, i gledam ga u onoj kuhinji, sedim tu, sedi nas za stolom, svi smo u nekom projektu, pred kraj kazne te prebace u lakši zatvor, da te nauča, prelaziš ulicu. I sad za tim stolom 387 godina robije, razumeš? I gledamo te što će da jedu, i silazi oni. Ja sad ovima prepričaju vrište od smeha, razumeš, svi okolo. I ovaj, ja ga gledam dok se oni smeju i sad razmišljam, pošto su ovi svi generalno zločinci, ja sam zločinac, jel? A ovaj čovjek bi da se ubije zbog 2 mjeseca. Ko je u stvari upravo? On je upravo, teško umen. Mi smo u stvari samo oguglali na sve. I to što ono će se ubije zbog 2 mjeseca, će njega naterati da svaki sljedeći put redovno plati alimentaciju da ne bi došao tu gde jeste. A od ovih svi koji su sedeli za tim stolom tada, samo ja se nisam vratio. Zašto su oguglali? To je mi kod dan. Od toga da povrede, preko toga da opljačkaju, do toga da otmu tuđe što je neko stvarao, i da dobiju kaznu za to i izađu, pa idemo nova tura, nova antura, haligali. Razumeš? 200 iz mesta, 300 ako je pista čista i tako krug. Tako da, u stvari, taj čovjek je bio u pravu. Znaš, ali sam to shvatio tek ujutru, vozio se predugo sati na meni. Jebi ga. Jedan mator je u istom tom zatvoru, kad pričaš o samoubistvu, mator ima u tom trenutku 70+. Vozio auto, ima dozvolu i sve u redu. Išao je 30 na sat. Klizavo je,
i ispred njega iskače u mraku materi na biciklu 80+. I ovaj ga digla na haupu. I pritom koče je. Možda ga je digla s 20-25, nebitno. I onaj materi umre od straha. To što mu je slomio nogu ni po jada, razumeš, nego je umro, srce puklo, je se uplašio. I to je nesreća, definitivno. Ovo je izašao iz mraka, ovo je išao, nije pijan, ima dozvolu, sve u redu. I sudija kaže na suđenju, ovo je nesreća. Amatori kaže ovako, vi meni ako ne date zatvor, a ja sam ubio čoveka, ja ću se ubiti. I sudija ga gleda i kaže, ali gospodine, ovo nije zatvor, ne, ne, kaže, ja sam oduzeo život čoveku. Ja čitu izjavu i zapis, suđenje, sve. I ona njemu da 3 mjeseca padinski skel. Nije znala šta da radi sa njim. 3 mjeseca u padinjak i bio on u padinjaku, razumije. I on meni objašnjava, ja kaže, imam 70 godina, nikad nisam uradio ništa protiv zakonito, bio je siroče, ne znam, ratno, pa, ili posleratno, već ne znam kako je išla priča, pa je onda država ga odškolovala, Tito nije tamo kuma, je imao samo 8 dece, ne falilo mu još 2, i tako dalje, i sve on stvorio, dočekao penziju, gledao raspad sistema, saranjivo sinove koji su išli u rat 90. prve, i tako dalje, i ubio je čoveka. Kako god, on je kriv, on je bio u tom autu. I on mora da odrobija. Još mu sudija malo dao, teo se žali. Rekao, deda, nemoj nerviraš i ti, molim te, rekao, odrobijava 3 mjeseca, ako preživiš, idi, prigraj se s unucima, pravunicima, šta već imaš, okej, ubiješ čoveka, država toliko rekla, šta sad rekao, buniš? Da država rekla 3 mjeseca, ćuti i teraj. I on je ozbiljno razmišljao o tome da se ubije. Sa druge strane, pazi, to je deda matori koja te sunuse. Sedi načelnik, nemam pojma čega u Nišu. U pitanju, ja sam zaboravio, u pitanju, on je doktor, primario se ovo, ono, za mito je došao, i puna su mu usta o samosvesti, o promeni, o ovome, o onome, a dobio do 6 mjeseci da mogu da ga vrate na tu funkciju, razumeš, jel kao do 6 mjeseci možeš da odrobiješ, pa ćeš opet, možeš i u policiju nazad ako ćeš, i uči robijaše kako da jedni drugima daju steroide. Ja kajem, čekaj, šta bi sa onim, to tako ne treba, pa lekarska struka, pa... Ču ti kaže, jel ti znaš da oni ovo plaćaju cigarama? Ajde, kaže, opusti se. Ja ga gledam. I taj čovjek će možda jednog dana biti akademik. Ja bih, kad je onaj bravar se robio, mogao da bude predsednik. Razumeš što ne bio, mogao da bude akademik. Znači, i to sve nas opet vodi. Da što ovo društvo bude imalo veći sunovrat, to će i dužu tranziciju. To će zatvori biti sve gori, izlazit će na sve gori. Vidi, ti momci, ja ne mogu da kažem da jesu, i bilo bi nefer. Ja znam kako izgleda kad te kurir. Znaš koliko je to nerealna situacija? Kad sam ja bio u istrazi i kurir pisao meni, ja bi po onome što su oni napisali trebao dobio najmanje 128.000 godina robije. 13. godine. Samo da se setim, izvini. To je bilo 2010. Znači, to je moja 8. godina robije. Dolazi vlasni kurir. Dobio robiju. I sada, Rodić, mislim da je amatori. Rajo Rodić. Nemam pojma ga za jedno, mnogo loš čovjek. I ulazi, i sad je on, ja sam odvojen u nekoj kućici gde ima još kreveta i tu je i on. On je valjda trebao ili da operiš jetru, ili operiš jetru, ili nešto je tako bilo i sad je on tu. I ja, rekao, baš ti si mi trebao. Da, da, kaže, ja kažem, jel ti utičeš na ovu vlasničku politiku i to? Ne, ja sam prepustio sinu, ali do pre 2 godine, razumijem. Ja kažem, odlično, da se upoznamo, ja sam taj i taj. Pa kaže on, dobro, ja izvadim, pošto sam čuo članke, vidiš šta si rekao, pisao meni, kako da bi nije sramota. Na šta on meni kaže? A dobro, šta da kupim na kantini, pa smo dobri. Vidim, ne mogu te opišu koliko sam izgoreo. Rekao, ajde sad ćeš lepo da kažeš stražaru, da će Vasiljević da tu udavi, razumiš, i ne moraš da promeniš sobu. I ono gleda, i ti rekao, kaže, a viče mi ovaj pored mene, jedan drugi metan, nema, kaže, prebacit će tebe, šta da radimo s ovim govnetom? Ja kaj, neće, opusti se, rekao, ovo Grizović je tamo. Idi, rekao, reci stražaroć tu udavi, mi stvarno spakovali ga i odveli, jel bi ga udavio? Čuješ, čime da te platim? To je sledeći problem ovog društva. Koliko Coca-Cola, kiselih voda, čokolada, kremova, ja vredim? Znaš, pošto možeš kupi na kantini, mislim, u principu. Znaš, tako da to su ljudi koji jednostavno nemaju osjećaj. On je teo da se ubije, da sam to i početi pričao, pa je pisao da će da se ubije ako ga ne pustiš. Nego je nekomu sredio uslovni otpust neki. Jer nije odrobio, ne znam, ima recimo 8 mjeseci, odrobio 6. Znaš, postoje blesa umeđu vremenu. I prošao na foru. Da li sam video ljude koji su se ubili?
jesam jednog, i to je bilo stravično iskustvo za mene, taj mali se zvao, sramota, još veća sramota moja, što ne znam kako se zvao, zaboravio sam. Slavko nešto, čudno prezime. On je pričao danima, on je tražio prijatelja s kim bi se družio, delio svoju muku i niko od nas nije imao vremena za njega. Meni lično je donosio sendviče sa pokradenim mesom iz kuhinje i salatom, pa mi spremi hleba po pola, onako dve polovine, kum jede, ja jedem i, znaš, imao sam i tamo kuma, ja volim svuda da imam neko kuma. I mi doručkujemo i onda ga slušamo 5 minuta, koliko nam dozvoljava vreme, damo mu par cigara, neku čokoladicu koju jedem i rešimo ga se. A on je to, Dora Slavko, setio sam se, Dora Slavko. On je toliko želeo da ima prijatelja, mi toliko nismo imali sluha za to, a bio je dosadan. Kad će ga pomiluju, zašto će ga pomiluju, da će ga pomiluju, neće ga pomiluju, znači strašno. Da smo ga svi onako odjebavali i jedan dan smo ušli u kuhinju ujutru i našli ga kako visi u trpezari. Meni, ono što je meni bilo strašno u tom trenutku, sam shvatio da sam i ja deo tih ljudi koji su ga odjebavali, je bilo to što su samo nastavili da hodaju pored njega i da uzimaju doručak. Dok nije ušao nadzornik, mislim da je bio Dobrić, nadzornik prvog kruga, jedan jako dobar čovjek u principu, mada uvek će se naći neko ko će komentarisati da je bio i ovakav i onakav, ali realan čovjek, dobar u svom poslu u principu, i imao sluha za osuđenike. Rekao, šta radite to, on visi, vi delite doručak, kako vas, kaže, gde će vam duša? I onda je to stalo sve, sklonili su se, neki osuđenici su se i bunili, što ne mogu da jedu, bože moj, nego će morate čekati, se donese u pogon tamo i tako dalje, dok nisu sklonili Doru Slavka. Njega sam samo video baš ja, znači da direktno da se, ovi sečenje, ovi gluposti, grebanja i to, ajoj. Što kaže, jedan moj drugar bio video, jebo jebali me. Nadam da ne zvuči kulturno. Primenjivo. Ali je dobro objašnjenje. Primenjivo. Da. Tvoje lično, da kažemo, iskustvo, tvoje porodica i ostalo, vi ste prošli kroz to zajedno, evo sad ste, ako smem da kažem, nikad jači i koliko je trebalo s tvoje strane napora, istrpljenja. Da, ali ne mislim da te istrpe, nego da ti njih nekako, kako ti kažem, ne da ih sačuvaš, ali da ih jednostavno, da ih primiriš i da im objasniš da će sve biti u redu. A kod mene to funkcionisalo drugačije, ne zato što sam ja ekstra pametan, nego zato što moja žena ima tako dobra pitanja u pravom trenutku. Ja negde smatram da veliki broj nasilja na ženama dolazi iz toga što je pijen muž došao u kući karikiran, pa ona nije znala ćuti do ujutru kada ga boli glava i sramota ga, nego je morala odmah. Razumeš? Generalno, moja žena je došla u pravom trenutku mog života na robiju i rekla ovako, Đorđe, imam samo jedan zahtev, hoću da prekineš da se baviš kriminalom. I ja kao je moram da razmislim. Neću da te lažem. Ja sam tako razmišljao i shvatio da mi je to bitnije i rekao, imaš moju reč. Kod mene stvari funkcionišu, ja negde smatram da čovjek mora da ima obraz i ivicu. Znaš, obraz da bi mogao sobrije, razumeš, a ivicu da bi svi znali da će se poseći tu ivicu za ufa. A ta reč je bitna generalno zbog toga što kad izgubiš sve u životu, a može da ti se desi da izgubiš sve u životu, da ne nabrajamo sve načine gubljenja, treba ti bar ta reč da staneš na nju. Ako nemaš nju, onda nemaš ni sebe. Znači, ne samo si izgubio sve, nego si izgubio i sebe. I ja kad sam dao ženi reč, pošto nisam znao kako ću, samo sam znao šta hoću. I počeo sam polako da razumijem šta neću. Onda sam počeo da treniram sebe kako da tražim mehanizme koji će me naučiti kako da se ne vratim u zatvor. Ne u smislu kako ja to da uradim pametno, nego kako da to ne uradim. Zašto ću se sve hvatati? Između ostalog, recimo, posljednji dan robija sam poslao sam sebi pismo. Šta mi sve smeta u zatvoru? Kad odlučim da nešto napravim, da pročitam malo samo, da se prisetim, zaborave ljudi. I vidi, zaboravio sam ja, čak sam zaboravio da sam to pismo objavio u svojoj knjizi. I neki dan, dajući knjigu nekome na poklon, imam još par primjeraka, sam otvorio slučajno i da vidim kad sam završio pisanje priče i nađem između ostalog i to pismo u tom i pročitam. I ja sam zaboravio šta mi sve smetalo. Znači, ja prošlo samo 7 godina. I onda dođe onaj pametnjak koji će pričati šta je bilo 93. u Nani, u
pola 12 kad su bili drogirama, daj, nemoj da me zajebavaš. Razumeš, ja 7 godina preživeo, to živeo, napisao da ne zaboravio i opet zaboravio po 7 godina. Znaš, i ne bi čak ni znao za to pismo da sam uradim, da mi jedan materi osuđenik nije rekao da je on pogrešio što nikad sebi nije napisao to pismo, a video je ljude koji jesu. Postoji da meni svidalo, pa hajde. Doduše, da sam tada gledao, jer tad sam već imao pristup YouTube klipove, teško da bi naučio to iz toga. Moraš da čuješ neko ko je pametniji u startu od tebe, što podrazumeva da je iskusniji, da je više prošao i da zna šta priča. Da neće da te zajebe, nego će da ti kaže nešto gde se zajebe on. Ne, toga nema na YouTube. Da, da, to je bitno i kao dobra namera tih ljudi koji su prošli nešto. Izuzetno bitno da prepoznaju tako neko kome uopšte vredi pričati. Svakome vredi pričati. To je drugo šta će on da uradi sa tim što si mu ispričao. A svakome, u toj situaciji, ne napolju, sam sam ti ja rekao malo pre da sam odustao od toga da pričam zašto ne treba ići u zatvor. Ali kad je već otišao u zatvor i nema šta da radi sve te godine tehničke, onda bar mu priča i možda mu... Znaš kako, znaš ono čuvano našu izreku, kaže, lakše mu utrati santim u glavu nego 10 negde drugde. E, ali ako mu utaraš i taj jedan u glavu, možda bar nešto razume. Znaš, ko zna da sam ja želeo da slušam, tad nisam morao ni da pričam, nego da slušam tog Slavka, možda sam ne bi obesio. Znaš, tako da, kad si već tamo, okružen si zidovima, ne moš dalje, ne moš ni bliže, a ne dalje. Onda bar priči. Šta ti drugo ostane? Umesto toga da pričaju, ti ne možeš da veraš koliko su te priče. Pazi, mitomani ljudi su to počeli da rade u zatvoru iz dva razloga. Prvo da bi bili važniji, a posle iz zatvora da bi imali čega da se drže. Znaš, i ja njih manje osuđujem nego lažove. Osuđujem i njih, ali manje nego lažove. Jer lažov je tu priču ulepšu, ispriču iz drugog ugla, ne možda ga otići ni za glavu, ni za rep. A mitoman je ispričao šta se stvarno desilo nekom drugom, jer po tome i zna tu priču. Samo je uveo sebe u glavnu ličnost, ti njega odsečeš, jer nema te karakteristike i znači ta priča bilo. I onda znaš tačno kako je bilo. Tako je. Tako da negde svakome vredi govoriti, e sad, ko će to da prihvati, da li želi, da li okolnosti dozvolje, opet i kažem, država bi stvarno mogla da se potrudi. Ja razumem da znači, Gornja Pripizdina treba da dobije autoput. Makar zbog jednog učenika koji neće ići pešice. Jel, taj neće postati kriminalac ako je mogo da ide u školu. Primer radi. Ali, ako ispred te škole tri bivša kriminalca koja žive ne dobiju način da zarade, ne treba njim ništa se pokloni, nego da dobiju način da zarade i nekog da ih usmeri. Taj mali koji je dobio autoput od Ozgo će da pogine ili imao preskup mobilni telefon, pošto se više ne moraju mu plaćaju prevoz, nego su mu kupili mobilni, da može se javi autobusu gde. Znači, bitna su i ta tri bivša osuđenika dole. Da. Evo da te pitam i ovo. Šta si planirao u smislu rada na sebi dok si bio u zatvoru? Jesi zacrtao nešto da kažeš, evo, do izlaska na slobodu ja ću postići to i to. Ja sam teo da napišem knjigu, završio sam to, čak dve u tom trenutku, zbirku pesama i samu knjigu, roman. Hteo sam da, što nisam postigao, naučim kako se vaspitavaju deca iz primenjene psihologije, onda sam shvatio da čovjek koji proda svoj Ferrari mi to neće objasniti nikad. Hteo sam da izađem što zdraviji, to sam se trudio. I negde hteo sam da kad izađem budem pošten. To je neka čudna podela. Ja kad sam bio mali, često sam govorio, moj tata je poštena, moja mama bogata. Inače sam dete razvedenih roditelja. Ali očigledno to jedno ne ide s drugim. U Srbiji imaš izreku, nema dobar gazda. Znaš, ima. Da se razumem, mogu bi ja ti dam primjer. Ali su retki, pa je zato i tako istrago. Ja sam shvatio da ću da umrem siromašan financijski, ali ću se potruditi i trenirao sam sebe da sve postignem na vreme.
Da ti kažem nešto, moja žena danas kad je naložila vatru može skuva jedan ručak, a zamrzivač je pun mesa pa može da bira šta će da jede. Mislim, šta će deca da jedu i ja danas kad dođem. I najveći njen problem je danas što ću ja da kasnim na ručak. Znači, to će da bude opšta frka, znaš, kao nedeljni ručak, Sremci, znaš, ovo ono, mislim, nismo Sremci, ali se karikiri. Sa druge strane, ja imam taču u džepu koliko mi je trebalo za gorivo, dođem ovdje da se vratim, i za one, kako sam ti rekao, se zovu Beyblade-ovi, ali znam da će to učiniti Luku sretnim, meni je dan prošao dobro, pametno sam proćaskao s tobom, sutra idem na posao rano ujutru, čeka me nešto novo, i me je moje vreme ispunjeno. Znaš, nemam vremena razmišljam, do sada je đavo ili voda. Nemam ja kada razmišljam zašto komšija preko puta mene, sad tu gde sam se parkirao, je zauzeo pola parking mesta, jer on, Bože, moj vozi Cayena, pa ne može da stane na jedno parking mesto, a i bolje ga vide kad stane na dva. Ja sam iza njega uspeo da uguram punta. Isto ćemo i on i ja stići da smo krenuli. A mog punta neće pogledaju dva puta. Njega će probati da opljačkaju. Zaustaviće ga policija da mu uzme neki dinar ili u nekom prekršaju. Okrenut će se sto njih sa mržnjom zašto on ima Cayena u Srbiji. Ja ću svojim puntom da prođe, možda i stane nekom autostoperu ako ima masku. Razumeš, pošto je korona, i nastaviti da sam pošao. Istom brzinom. Autoput je ograničen na 130, sve preko toga te vodi u ovaj ili onaj problem. Istom brzinom ćemo se dovezati do iste lokacije. Sad kontroverzno pitanje, pomenuo si maske. Da. Kako ti vidiš sve ovo i ovu podelu u društvu i sve ono što se dešava, dakle, vezano za to poverenje i nepoverenje u struku, u sve ono što se dešava? Kaj pričaš o vakcinaciji? Pa eto, šta ti misliš? Šta ja mislim? Mislim više stvari, popularnih i nepopularnih. Šalim se. Ja sam vakcinisan. Dva puta, vakcinirao bi se i treći put. Zbog čega nisam? Zbog toga što nikako da stignem. Znači, od posla, od svega, ali prvi slobodan dan posle nove godine vakcinirat ću se i ovom, kako se zove, booster dozu. Ono što me tu brine, na ličnom nivou, vidi, kad je počela vakcinacija, a vratit ću tu stvari dva koraka nazad, nije dobro. Dva koraka nazad, svinjski grip 2007. ili ptiči, više i ne znam koji je bio, da ptiči i svinjski neki je bio. I sada kreće opšta frka, nabavljaju se neke vakcine, hoće se vakcinišu, neće se vakcinišu, ovako ćemo, onako ćemo, i stiže ta frka i do zatvora. I dolazi doktor, Momo Angelovski, čini mi se da se zove, Makedonac, kome niko ništa nije verao, kad mu kažeš da je, kad ti kaže da pada kiša, ti otvoriš prozor da vidiš. Lečio nas nekim čudnim ovolikim tabletama, zašto je nećak. Znaš, ni znaš kako je stiglo, niko da otvori, zašto, i za sve su. Ako ti je otpala noga, ta tableta je i za to. Međutim, kad je došla frka oko tog svinjskog gripa, valjda je bio svinjski. Nije ni bitno. Došao je čovjek, okupio na sve svakog u poseban paviljon i rekao ovako, momci, situacija je sledeća. Ja ne znam da li to postoji napolju ili ne postoji, vakcine su stigle. Ako slučajno postoji, počnete se da se razboljavate. Ja nemam mogućnost da vas lečim. Ima da vas iznesu u crnim kesama, a vi kako ćete. Ima da svaku sobu koja se razboli izolujemo posebno i ko preživi pričat će. Jer jednostavno vi znate da mi ovde ne možemo da vas lečimo. Niti će vas iko voziti gde. Ubustili posto, ubustili sve. I ja kažem, druže, ja ću se vakcinišati. Pa znaš, a šta je unutra, a šta je ovako, a šta ako je to? Ja kažem, šta? Ne znam šta je ni u BSŽ-u, pa se daje od 80. Ona je MMR. Svi moramo damo deci, jer neće ih primio preškolsko. A pritom, svi pričamo kako 1% te dece postane autističan. Kaže mi ko je upisao da je to preškolsko bez tog MMR-a. Ja prvi nisam. Ja sam odlagao dok god sam mogao da mu se stvoje u formi govor, da ovo, da ono. A svako mi je primio MMR. I na kraju primim ja tu vakcinu, jel? Ništa, da li je to bila voda vakcina, nemam pojma. Ja nisam, kako se to kaže, virusolog, jel? Ne, čovjek mi zove vakcine. Nije ni bitno. Nisam imunolog. I nemam pojma što je bilo unutra, meni nije izrasla treća noga, nije mi ispalo levo oko, i u principu kad imam vremena, supruga se ne žali na mene. Samo je stvar vremena i posla. Što se tiče ove vakcinacije,
kad se pojavila ta vakcina i ta korona i sve to, u tom trenutku je meni bilo sjajno i bio sam ponosan što moja zemlja ima te vakcine. Nisam imao pojma i ubeđivo sam se sa mojim kumom. Sećaš se onom kuma što ga ja pitam za sve? On je bio protiv vakcinacije, sam bio za vakcinaciju. Ubeđivali smo se oko toga, za i protiv i pričali. I ja sam razmišljao na sljedeći način. Ja sam primio Sputnik. Dok je još bio onaj ruski Sputnik, jer nismo mi proizvodili. Po sljedećem principu, ne znam šta je ni u jednom, suprugin onkolog čovjek je rekao da i ona mora da primi, i da je to za nju dobro i da bi bilo dobro, pošto je ona u postoperativnoj ili celoj toj fazi, neko i sad je zdrava i sve, ali imunitet još nije na mestu, kako bi trebalo, da je dobro da primim i ja i tako dalje. Ja sam izabrao Sputnik po sljedećem principu. Nemam pojma šta je u Sputniku i nemam pojma šta je u Pfizeru i nemam pojma šta je u Sinopharmu, ali ako me ubije, volim da me ubiju moji. Lakše mi. I to je bila ta prva neka. Kasnije se i kum vakcinisao, jer je vidio da to funkcioniše i da mene nije ubilo ništa jedno 6 mjeseci. I ne razumem ljude koji na sljedeći način objašnjavaju da vakcina ne valja. Dakle, čovjek koji nama objašnjava da vakcina valja zove se Predrag Kon. I on je, ako sam dobro shvatio, vojni imunolog. Negde ga je neko nešto učio, negde je nešto znao. I sad dođem, znači ja koji sam bivši osuđenik, dođe moja komšica koja je kasirka, dođe moja baba Angelina koja je frizerka, dođe i bi kao, slušao, nema pojma šta radi, mi znamo da to šteti. Mislim, idi, može. I to može. Ja sada, da se dovoljno interesujem za to i da hoću da budem antivakser, što je po meni kretenski totalno, ja bi lepo otišao, pa završio taj fakultet, pa saznao sve što može saznao o tome, ali ne sa interneta, nego i škole, pa otišao, ali sve to traje, znaš, malo jedno 10, 12, 15 godina, pa bi onda rekao ko je bio u pravu ili ko nije bio u pravu. Za sad, ljudi kojima ja verujem, a princip je vrlo prost, ja verujem svojoj državi, u principu struci, u svojoj državi, i verujem recimo doktoru koji je spasio život moje ženi. On je čovek koji je meni otvoreno rekao kad je postojao problem, možda bude ovako, možda bude onako, ne znamo. Nije rekao je, bit će sve u redu i potapšao me kao advokat iz istrage. Pa onda kad je trebalo ovo, rekao je, evo ovo mora zbog toga, pa je bilo kako je rekao. Znači, te čovjek zna šta priča. E on je rekao, Đorđe, mora se vakcinišiš. Ja rekao, ja volim. Razumeš, otišu vakcinisu se. Sve ovo preko toga. Da li bi mi bilo pipavo sad kad krenu vakcina od 5 godina? Znaš, ili će krenuti vjerojatno u jednom trenutku i ode, plašim se sad, Luka ima 6 mali mi. Andreja ima 10 ekluzija u pubertet, frka mi. Znaš, ali opet neko moraš da veruješ u nekom trenutku. Ja ne mogu tebi da objasnim kako da ti radiš svoj novinarski posao kad ja od tvojeg fakulteta imam veliki odmor i zimski raspust. Sad zamisli da ja tebi sastavljam pitanja šta koga treba pitaš. Isti je princip na temu vakcina. Jesu rekli ljudi mora. Jel me neko pitao kad si imao godinu dana što mi je dao jednu, pa drugu, pa treću, pa petu, pa i sada je pet od jednog. Jel me neko pitao, pritom strašno me nervira ta priča, ali vidi, vakcinisani dobiju koronu. Pa i vakcinisani od BSŽ-a dobiju tuberkulozu, ali je prežive, ali ih ima jako malo i tako dalje, pa svejedno dobiju tuberkulozu. Znači od svega se može umreti. U nekom trenutku. Ali ako ne lažu ovi negde kad sam imao vremena pre par nedelja, rekao, mislim da je onaj sa Karaburme vojni, onaj medicinska, šta je taj što vodi? To je rekao, odnos u našoj bolnici je 16:1. Nevakcinisani, vakcinisani. Slušaj, ti kažem, to je dobar odnos. Ako mene pitaš, to je mnogo bolji odnos nego što su imali u srednjem veku, kad je bila kuga. Pa što se onda ponašamo kada smo u srednjem veku? Idem lepo vakcinišem se, odradim to. Poštujem ja i ove što neće se vakcinišu. Ali bi kažnjavao isto ko ovi, gde su počeli, u Grčkoj, gde i kažnjavao ono 100 evra kad ne prime vakcinu. Krenulo neki dan. Tako da sam apsolutno za vakcinaciju. Mislim da bi trebalo koristiti tekovine moderne medicine. Jer ako odustanemo od moderne medicine, onda bi trebalo da odustanemo od transfuzije krvi, trebalo bi da odustanemo od, ne znam, veštačkih pluća, trebalo bi od gomile stvari bi trebalo odustati. A ne vidim zašto bi se vraćao u srednji vek. Idem napred. Znači, ne idem unazad. I podržavam struku. Da li podržavam predsednika Vučića? Vraćamo se na sam ja principijalno protiv predsedništva, znaš. Ja čak smatram da je on previše blag. Iz bilo kog razloga. Ne sme zbog ovog, ne sme zbog onog, ustaćemo iz one ambasade, leći ćemo iz one zemlje, mislim, šta god je. Ja bi već odavno sproveo. Ko je tip tu smeo da kaže bilo šta na temu variole vere? Imamo i snimke. Svi bi oni meni stavili u redu i vakcinisali se, pa ako ne valja, vidjet ćemo. Ali ozbiljno, nemamo mi. Već 2 godine nikom nije izrasla treća ruka.
A i dalje svi pričaju će se desi, pa kada? Sad će biti bujica komentara na ovo, svakako raznih. Nemam ništa protiv da me napadnu svi antivakseri. Ja nisam upoznao nikad čoveka Predraga Kona. Stvarno, je li Predrag, ja sam dobro rekao? Da, da. Nikad ga nisam vidio svojim očima. Nisam učlanjen u SNS-u. I nisu mi dali posao na 3 meseca u opštini, da budem domar. Ja ovo mislim, a ono što mislim i kažem. Da ti kažem nešto, bujica komentara je bila i neki dan u grupi Nova godina u mom selu. Vaspitačice su rekle šta da se kupi preškolskom, mame su odlučila kupuju paketiće koje ne liče ni na šta. Jedino sam se ja bunio protiv toga. Sevi su me napadali u krug. Na kraju je vrtić, pošto imam dete u vrtiću, dobilo bolje paketiće s kojima se igraju, a mi smo dobili lošije. I opet kad sam rekao, vidite šta je dobio vrtić, šta smo dobili mi, opet su me svi napadali. Meni to ne smeta da izrazim svoje mišljenje. U startu ovog razgovora, negde pre otprilike sigurno 2 sata, sam ti rekao, mene niko ne plaća, nisam nikom dužan sem za odvodnjavanje i to ću platiti do 31. I umem da mislim. I sad ako sam u pravu, rekao sam da je to moj stav. A za vakcinaciju osjećam da sam u pravu. Iz toga proizilazi moj stav. Evo da, pošto si pomenuo politiku, ti si... Politika je svakodnevni život, nažalost, u Srbiji. Da, ti si čovek koji je... nisi u SNS-u, rekao si, ti si u POKS-u. Jeste, ja sam glasač, član Pokreta obrane Kraljevine Srbije. POKS ovako zvuči kao nešto što si pljuno, razumeš, ali kad nešto kažeš skraćeno, onda kažeš kako treba. Pokret obrane Kraljevine Srbije, sa oročenim rokom trajanja. A što se oroče? Zato što u statutu stranke koju ja pripadam, stoji da onog časa, kad bude proglašena formalno monarhija, tog časa prestaje da postoji. Reci mi jednu stranku koja to ima, to je Milina. To se zvuči sjajno. Kad će to biti? Obnova monarhije? Ne znam. Ne mogu ti kažem kad će biti, zvučao bi kao, opet mogu ti nabrojim par neprijatelja države, znaš. A i Pipovo je. Ono što je problematika, kako ja vidim, je što svaka vlast to radi, pa ne znam zašto se demokrate sada bune. Jer su to isto oni radili kad bi onaj lepi predsednik, što se više češlja nego što je radio i što. I dok ima onog ministra Hamdinog unuka, što je obećavao svima sve, a ne ispunjavao nikom ništa. Svaka vlast se trudi da na određene načine ispoljavanje meke ili tvrde sile i naravno zagušenje medijskog kompletnog neba se održi tu. Ja duboko verujem i godinama sam pričao ranije da se ja ne plašim Vučića u 5., 7. i 9. godini, nego u 15. i 20. Znaš, kad se pogubi. Ne bi bio prvi koji se pogubio. Problem je predsedništvo kao takvo, zato što ne vidim kontinuitet. Kad si jedan veliki, jaki vođa, kakav god da si, ti ne praviš sebi naslednika, nego držiš se toga i onda posle sledeći koji dođe, blago nama. Ne bude nam dobro. Negde sama monarhija po sebi je nešto što jeste u svima nama po sledećem principu. Svi mi težimo u određenim godinama da budemo domaćini. Svi mi vidimo kad dođemo opet do određenih godina, 35, 40, kad imamo decu i počnemo se plašimo Boga. Ja sam Boga počeo se plašim kad sam dobio decu. Znači, vidimo kako je zlo na tom, jel, YouTube-u, u toj farmi, nije farma, opet sam promašio, zadruga. Vidimo šta je oko nas, vidimo kako je, vidimo kuda hrli svet ako imamo vremena i znanja, znači, i tako dalje. I želimo da neko preuzme odgovornost, pored nas, da nama bude dobro. Logično, po prirodi stvari je da taj domaćin koji će predstavljati nas, a mi volimo te diktatore, pa ih zove kako hoćeš, ja bih volao samo da diktator bude i domaćin, ima biološkog naslednika, jer će se plašiti za njega kao što se plašim i ja za svog, pa će mu ostaviti sretni narod da bi on lakše odradio svoj deo posla. I samim tim dođemo do osnove monarhije. Znači, tako da je, po meni je monarhija, nije bitno da li smo imali dobro kralja u kralju Petru ili loše kralja u njegovom sinu. Princip je isti o ovome što ja sada pričam. Kralj Petar, koji je bio dobar kralj, automatski su volili njegovog sina i hteli da budu pod njim Srbi. Srbi su jako nezgodni kad ih dovedeš u stanje ludila. Samo im dugo treba.
i brzo zaboravljaju. Ovaj, a njegov sin, koji nije bio dobar kralj, kog će odmah ti spomenu za bilo šta, je nažalost izgubio i to kraljevstvo. Znači, stvar je u tome da kralj ne bude apsolutista, ko što je, nažalost, Vučić. Ja čvrsto, kad hoćeš da sažmeš političku scenu, a pitaš mene u jednoj rečenici, ja kažem, nama sad nije baš najbolja, a ponuđena nam je samo gore. I to je tako. Kome? Onome što je teo da nagna tužiteljku Karlu del Ponte ili njegovom nasledniku. Ovome što podržava ovih nesretnih 22 da zature put pa da kasne kola hitne pomoći. Kome tačno dati vlast u ruke da odgovara za mene kad ja vidim po onome što čujem, čujem i šta pričaju. Vidi, najpametnija stvar, kako se zove nesretnik što je išao na predsjedništvo napada one žene? Boško Obradović, sam dobro rekao. Da, da. Njegova najpametnija izjava je čaša Coca-Cola i čaša vode, koje se spajaju u trećoj čaši. Objašnjavanje migranata, mešavine sa Srbima i tako dalje. I evo, ne dešava se to. Ne vidim ja da smo mi naselili ovde 2 miliona migranta. Da ti ne pričamo o pametnim izjavama drugih. Da ne pričamo o ovoj Rumunki. Sad neko će reći, sad odmah za ovom trebalo bi da izgovori rečenicu, ja nemam ništa protiv Rumuna. Nije tačno, ja hoću da Srbi vladaju Srbijom. Jel ovo zvuči loše? Neću se izvinuti zbog toga, ja tako smatram. Želim da većinu u srpskom parlamentu imaju Srbi. Ne želim da mi Marinika, čini mi se, Tepić, priča o farmama droge na farmi koka. Nije svrsishodno, to nije kritika koja je potkovana nečim da bi stvarno nešto promenili. Znaš kako? Mi imamo, ja sam protiv naravno SPS-a po prirodi samo šta to nosi, ali mi imamo Dačića koji, jel, svi mu se smeju, on malo pije, pa malo peva, pa malo zabavlja, pa malo cupka, pa malo obnovio SPS za 4 godine i od tad participira u svakoj vlasti. Te čovjek je ozbiljno u svom poslu. Samo ga treba upregnuti, da malo radi i za druge. E, tome služi kralj. Vučić je definitivno ozbiljan u svom poslu, ili bar veruje to što priča. Nama treba 100 Vučića ili ni jedan. Onda ne bi imali one baba sere koje misle su pametni kao Vučiće. Dačić je očigledno ozbiljan u svom poslu. Čak mi se ovaj matori tu i tamo sviđa. Ove što vraća omladinu na selo, hoće da ih vrati 30 i nešto hiljada prema onome što je bilo pre, ne znam, 100 godina, koliko je bio odliv. Krkobabić, valjda. E sad, to je sve super. Međutim, mora da postoji neko iznad njih ko nema vlast. Nema vlast da kaže, vi morate da radite ovako. Ali ima vlast da uzme svakome od njih ako ne radi kako treba. To je u stvari bitno. Jer Vučić ima vlast apsolutno gospodara ove zemlje. I da uzme, i da da, i da nagradi, i da pomene. I to nije dobro. Prava stvar bi bila da on nema nikakvu vlast, ali može svakog da smeni. Znaš, i to sad ne pričam ni o Rio Tintu. Rio Tinto je tek vrh nečega, negde u nekoj budućnosti. Vidi, meni je strašno, recimo bilo, ja sam gledao kad je bio tamo, kako zove ono selo gde je bio u domu crkve, i on kaže, ja sam došao da vam kažem da će da vam bude plata veća 140 evra, tako im je to karikirao, ovi imaju tamo toliko, vi niste glupi pa ćete imati toliko, a vi sami odlučite. Čekaj druže, lako je ti da kažeš narodu koji radi za minimalac ili ispod minimalca i on odmah preračuna koliko mu je patika to deci i unucima tih 140 evra. Kaži mu koliko je izvodljivost da mu pomru od raka ta deca i unuci zbog toga. Pa prema tome pravi, a ne prema 140 evra. Opće podleš penzionerima u februaru pred izbore 20.000. Ok, zaradio si ih na ovaj ili onaj način. Uštedeo si nam sada u ovaj gas. Sad, ako je to istina, pazi, ja opet znam ono što sam vidio na tabli kada on žvrcka. Sviđa mi se ona tabla i dobra mu ona kreda što može se vrti. Ako je to stvarno istina, hvala Rusima, prvi put za mog života vidim direktnu pomoć koju utiče na moju decu. Ako nije istina, već neko te namesti pre ili kasnije. Mi Srbi volimo to. Ali je meni bitno da to što si odradio dobro za taj gas je super. A ovo što nisi odradio dobro za Rio Tinto, hoću neko da ima iznad tebe da možete smeni, a ne ti budeš apsolutni gospodar. Sa druge strane, taj neko koji iznad tebe, hoću da ne može on da odredi da li će doći Rio Tinto. I tu dođemo do parlamentarne monarhije. Čoveka koji može da bdi nad svima nama, zato što smo mi njegov narod, a on prvi među nama. To je nekako logično. Možda sad zvučim kao Thomas Mann, ali ovo mi je nekako logično i funkcionisalo je kod Srba. Dugo to nismo probali. Da, ko se od nas seća ovo što kako je to bilo kod? Da.
Da. Da li spremaš neku knjigu, nešto? Joj, radim drugi deo romana, zove se Iz zatvora na robiju. To je radni naslov, pitanje da će biti odobren. Naravno, strane žene. Radim, to ide jako sporo zbog vremena. Dve stvari su mi problematične. Ja ne pišem, nego se pravim pametan i hodam po sobi i vidim sve to dok moja žena kuca. Pa treba spojiti nas dvoje, nju, svu decu i mene s mojim poslom da to odradimo. Druga stvar je, sve o čemu ja pišem sad u toj knjizi, umeđu vremenu, baš zahvaljujući tom SNS-u, mnogi likovi su postali gazde. Pa nemoj tako o njemu, znaš, ne bi smelo zbog ovoga, znaš, pa deći to da napišeš. Znaš, i tako, a ja volim, jednostavno volim to da radim i to je jače od mene. Tako da se nadam da će biti spremno za sledeći sajam knjiga, ako uspem da nađem ko će da je objavi i da sme to da uradi. Znaš, i onda negde... jel, sledeće godine, otprilike ovo vreme će ona postojati, pod uslovom, opet i kažem, da neko skupi dovoljno herca da objavi to što piše. Eto, radujemo se tome, ako bude, naravno, supruga dozvolila da bude objavljeno, i hvala ti mnogo, Đorđe, na ovom razgovoru koji je bio, nadam se, poučan. Ja se nadam da je se razlikuo od prošla tri i da smo pričali o svemu drugom, svemu zatvoru. I imamo još toga da pričamo, to ćemo sledećom prilikom. Hvala ti još jednom i sve najbolje. Hvala vama što ste me pozvali. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.